Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka u kojoj ćemo govoriti, a vi se slobodno i javite ako imate dobrih ili loših primjera na istu temu. Sve češće, ne samo zanemarivanje starih i zloupotrebu ugovora o doživotnom izdržavanju, već su sve češće snimci napada na stare. Da li to znači da se stvarno povećao napad na stare, pljačke na ulicama, besmisleni udarci, ne samo kod nas, već u celom regionu? O tome ćemo danas da govorimo sa gospođom Nenom Šantić iz Udruženja penzionera Stari grad. Dobar dan, Neno, dobrodošli. Pretpostavljam da nema toliko slučajeva, iako je Stari grad, jel znamo, najstarija opština u Evropi, da nema toliko slučajeva pravog nasilja nad starima, ili i tu pobeđuje ona stavka stid, kada su spremni da ćute, samo da se kuće ne osramoti. Najbolje kuvana tajna porodice je nasilje u porodici. Mi ga imamo i kada su porodice u pitanju, ali imamo ga i na ulici, koje, ne mogu da kažem da je to pravo ono fizičko nasilje koje mi očekujemo, jer u Srbiji ima onaj izraz batina iz raje zasla, nažalost to je. Vrlo često sam čula i od mojih članica udruženja, pa tako sam vaspitana da trpim. Majka je obično govorila, pusti ga kad se udaju, pusti, proći će ga to, godine čine svoje i tako dalje. Sad posle, jer obično je nasilnik onaj koji je baš član porodice, neko iz najbliže kuće okrušenja, ali imam vrlo često i tog gurkanja, vređanja na ulici, jer mi smo stari, ne vidimo, ne čujemo najbolje, i onda vrlo često dođemo u situaciju, koliko je to objektivno ili subjektivno, da se tako osjećamo da nam neko prebaci, vi penzosi, vi ovo, vi ono, i onda krene to, ta neprijatnost. Tako da možda je to zato što sad je sve transparentnije, sve češće se priča o nasilju. Inače, njega je uvek bilo. Ali snimaka ima sve više. Jeste, nažalost. Ranije smo imali retko tu nepriliku da budemo svedoci udaranja starih ljudi, a sada su ti snimci postali viralni i širi se društvenim mrežama. Tako je, tako je. Nisam sigurna koliko je to pitanje nepristojnosti, ne znam čemu to. Sa nama je Željko Simić, advokat. Dobar dan, Željko. Dobar dan. Potpisivanje ugovora o doživotnom izdržavanju je srpski san u Beogradu. Znači, dođem neka bakica, ja joj donesem šerpicu, ona meni ostavi stan i tako dalje. Koliko komplikovano je izaći iz te priče ako ste stanodavac, nije stanodavac, već kako, vlasnik tog stana. Primalac izdržavanja. Da li to onda postoji, pa koliko godine je izdržavao, pa se potegne pitanje koliko je para već potrošeno? Lako izaći iz tog video ugovora? Ovo je jedan ugovor koji je u našem pravnom sistemu jedan od najjačih u smislu napada od strane trećih lica, ali je istovremeno i jedan od najslabijih, odnosno najlakše oborivih, u smislu ukoliko primalac izdržavanja nije zadovoljan i ukoliko se on ne realizuje onako kako je ugovoreno. I tu je sada glavni problem. Jedno bitno pitanje, krucijalno je izbor osobe sa kojom ulazite u odnos da vam bude davalac izdržavanja, a drugo pitanje je naravno kako je ugovor sastavljen, pa u tom smislu i kakva uporišta i snagu primalcu izdržavanja daje. Imate takvih primjera? Ima primjera bezbroj, ali nažalost, pomenuli ste nasilje, sve je prema starijima, sve je u današnje vreme nekako eksplodiralo. Povećao se stepen agresije i među decom i među starima, i evo imamo i neke brutalne primjere, recimo, da kažem, ubistava i svega i svačega, tako da mi smo zasuti informacijama, prosto sa svih strana nam je nekakva buka, nemamo tišinu, nemamo mir. I posljedica svega toga je i poremećaj u ponašanju ljudi. A naročito su teške za procenu one situacije kada je neko godinu, dve ili pet prema vama fin i dobar, i kada se dešavaju obično ti momenti da bude prevaren. Odnosno da neko ko nema dobre namere, ko nije u stvari dobar čovjek, kao taj recimo neki komšija preko puta koji je dobar, fin, kupi mi nešto, a onda u nekom momentu se to pretvori u ugovorni odnos kada on pokaže pravo lice. Zato apelujem, koristite građani stručna lica, koristite advokate, nemojte nalaziti pelcere ugovora na internetu, nemojte se obraćati nadripisarima, kojekakvim agencijama koje nešto kao vas zaštite, jer oni koriste šablonske ugovore, oni ugovor ne prilagođavaju stanju na terenu i tačno onim potrebama primaoca izdržavanja koje će ga zaštititi kada budu navedene ugovor.
Sa nama je gospođa Eva Raz, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Koliko su ljudi iz vaše generacije meta? Neću reći laka meta, pošto stvarno smatram da ima ljudi koji su slabiji kada ostare, ali masa njih je ostana onako nenaivna. Koliko su meta upravo toga, ugovoru i izdržavanju, bilo koji način da se od njih nešto iskamče? Pa, ja koje... Te koje ja poznajem, tamo je mnogo veći problem to što ih je porodica ili već smestila u starački dom ili želi da ih smesti. A ova pandemija nam je okrnjila ugled najviše. To što smo mi bili zatvoreni na početku pandemije, to je naš ugled potpuno onako do zemlje je sravnilo. Jer to je bilo strašno da sad mi stari odjedanput postajemo teret okolini da treba u kesama da nam donose, kao mi ne smemo da izađemo jer ćemo da umremo ako izađemo. I to je strašno, ali nije to ništa strašno u odnosu na Dostojevskog koji je to prvi napisao. Da ne morate imati ni rođake loše, ni prijatelje loše, niti one ugovorene stranke da će vas izdržavati. Prosto kad ste stari, naiđete i na neke koji se trenutno inspirišu. Ali to je mnogo više na društvenim mrežama nego u životu. Ja sam pre neki dan imala premijeru filma Vampir, gde igram jednu staru vampirušu koja pravi nove vampire, pune su društvene mreže matora, veštica, dobila ulogu, kakva je ona, umri babo, ti si prava veštica, ti si vampir. I sad se ja pitam, ko su ti ljudi na tim društvenim mrežama? To znate da sam ja ovog leta objavila i roman o društvenim mrežama, ali kako li je to možda vi možete odgovoriti, jer vam je to struka, da neko ima potrebu da prospe neku žuč i da popljuje nekoga. Jer moja profesija je glumac, mislim, i meni je svejedno da li je to horor film ili slatka baka. I jedno i drugo je baba, jer ja više ništa drugo ne mogu da igram nego babe. Ali šta je to da nekom prestaju kočnice da rade, da ima potrebu da vređa ženu od 80 godina? Kako li on izgleda? Šta li on radi? Komu je dozvolio da tako prosipa plamen i da... A taj film je umetničko delo i umetnički film. Ja do sad nisam igrala u horor filmovima i nisam uopšte znala da su to visoko sofisticirani umetnički filmovi, da to ne mogu da prave improvizacijom. Pričate o hororu? O horor filmu. Pa nije to slučajno. Roman Polanski isto radio, on je bio veliki umetnik i veliki sileđija, ali je bio i umetnik. I da sad neko gledajući jedno umetničko delo ima potrebu da pljuje ljude koji su to napravili. Postoje i druga varijanta, to je da vas neko iskoristi. I to postoje ljudi koji su malo gori od toga. Taj što otvoreno kaže je prostak. I ko zna koja je njegova muka, pa mu to treba. Ali oni ljudi koji vam se dodvoravaju da bi od vas imali korist, za njih se ja, u stvari, ja se bojim za starije zbog njih. Ali o tome ćemo kasnije, evo da... Ja sam imala, samo da kažem jako kratko, menjala sam prozore pre 2 godine i sad, posle kad menjate te prozore, kuća je ko ratište i treba neko da mi pomogne, jer sam ja već i tad imala 79 godina. I ja ne mogu da nađem uopšte, koja god dođe žena da mi pomogne u kući, ona zaključi da sam ja izlapela baba i da ne treba ništa da uradi. I ostalo je na meni da ribam posle svih krečenja i... Ajde pričat ćemo baš o tome šta znači biti izlapeo baba ili žena ili devojka ili dete. Sa nama je Nadežda Satarić,
iz udruženja Amit i Poštovanje. Dobrodošli. Poštovanje i vama i svima onima koji nas sada gledaju. Vi obilazite te naše žene koje žive po unutrašnjosti. Imam neki osjećaj, ne znam ja sama zašto, vjerojatno zbog razruđenosti stanovanja, da je njima teže nego u gradu. U gradu nekako imate i problem, ali imate i rešenje u neposrednoj brizini. Živete u nekom selu koje ukupno nema ni 100 stanovnika, odakle treba tu pomoć da dođe? Pa, ja sam juče bila u jednom od takvih sela. Bila sam u trsteničkom selu Gornji Dubić. To je nekih 30 km od Trstenika iza manastira Ljubostinja pa gore na Gledić planine do granice sa Rekovcem opštinom. To je srce Srbije. 69 birača na biračkom spisku juče su birali članove saveta mesne zajednice i onda sam ja ušla tu u planinarskom domu gde se to događa. Ja sam ušla i razgovarala i sa njima, a i razgovarala sa starijim ženama koje su oni uspeli da okupe, da dođu, da bi razgovarale sa nama iz Beograda, a usput i da bi glasale. To je selo gde nema puta, gde je makadam. Autobus ne ide, naravno, jer nema puta. Selo bez prodavnice, bez pošte, bez zdravstvene stanice, bez škole. Bez pekare. Ma kakva pekara? Čekajte, je li to nestalo ili toga nije ni bilo? Toga nije bilo. Ja sam bila pre 12 godina i potpuno ista situacija bila pre 12 godina. S tim što je tada prosek starosti stanovništva bio 48 godina. A sada oni kažu sad je skoro 60 godina. Dakle, oni nemaju, to su sve staračka domaćinstva ili samačka domaćinstva. Maho. I to sa brda na brdo. I sada mi smo okupili, te 20 žena se okupilo starijih i mi smo pričali sa njima o njihovom životu. Znate, one imaju dozu i gorčine i lakoće o kojoj pričaju tako normalno. Pa da, nama je važno da sad u jesen obezbedimo dovoljno da imamo brašna, da imamo šibice i da imamo kvasca. Da donesu iz Trstenika ili iz susednog sela, jer bez šibice ne mogu založiti vatru zimi, a one ne mogu dole sići. Kvasac im treba da bi mesile hleb. To je najvažnije i brašna da obezbede da imaju. Kada smo došli do teme da pričamo o nasilju i čega se one plaše, da one kažu, nasilje je tema o kojoj se ne priča. Rekli su mi, pa nema žene u selu koja nije dobila ćušku, kako one kažu, ili šamar u nekom periodu od muža. I onda su mi pričale o strategijama, kako one izbjegavaju to, a danas... Kakve danas, strategije, Nadežda? Pa, lične strategije, kako se boriti. Jedna žena je pričala i rekla, znate, kada je mene prvi put moj muž uhvatio da mi polomi ruku, a ja sam toliko vrisnula da je se on uplašio i rekla sam šta ću mu uraditi ako bi još jednom to. I on nije smeo drugi put da to su njene lične strategije odbrane od toga. A danas, kada su one ostale i same i udovice ili su i njihovi muževi stariji i bolesni pa ih one neguju, one se više plaše da ne do oni koji imaju penziju nekakvu ili da ne dođe neko sa strane i da ih napadne i da ih opljačka. To su im strahovi. Strahovi su im da ne padnu nekom na teret mlađe, da ih neko gleda ili da se ne razbole pa da moraju da idu dole da lekaru u Trstenik ili ne daj me da ostanu u bolnici. A šta kaže jedna gospođa, starija žena koju sam ja i pratila do kuće da vidim gde ona živi. Ona prima socijalnu pomoć 10.000 dinara. Sin joj živi u ko zna kom drugom selu, ali alkoholičar je. Kad sam ja nju pitala čega se ona najviše plaši, ona kaže, ja se najviše plašim kad dođe taj datum da ja primim pomoć. Jer obično onda naiđe i moj sin i dođe i on meni lupa na vrata da mu ja otvorim i ne pusti me da ode dok mi ne uzme sve ono što sam ja dobila. A ona to uopšte ne vezuje sa nasiljem, da to ima ikakve veze sa nasiljem. Kada s njima pričamo
nasiljem, one percipiraju fizičko nasilje. A sve ovo drugo, ekonomsko iskorištavanje, potpisivanje ugovora o doživotnom izdržavanju, odricanje zemlje, one nisu vlasnice ničega tamo, psihološko to maltretiranje, zanemarivanje potreba starijih, što im deca ne dođu da ih obiđu koja žive u gradu, one to ne percipiraju i ne vezuju za nasilje. Neno, da li se razlikuje situacija, ovaj kraj Srbije o kojoj ste pričali, inače je obeležen kao jedan od najlepših krajeva Srbije? Prelepo je, prelepo je. Priroda je prelepa. Tu smo snimali vampira, da znate. I kao, ili jeste? U Ruišniku, jeste. To je tu isto. Da, tu je 700 metara, 920 metara je Samar, najviši vrh. A mi smo bili u planinarskom domu na 710 metara. Sad zamislite vi samo neke žene koje imaju jednu, dve krave. I one primaju poljoprivrednu penzijicu koja je nekih 12.000, 13 dinara. I sad bi one malo mleka predale da je malo pojačaju svoju ekonomsku situaciju, ali ne dolazi mlekađija jer nema puta u selo. I one ne mogu da prodaju, a ne mogu ni da prodaju nikom ni mleko, ni kajmak, jer one kako će da odu? Ne mogu da odu peške dole 30 km do Trstenika, nema ko to da im odnese i uopšte nemaju one više šansu danas da to rade. I onda one, ostalo im je da one menjaju jedni sa drugima u selu. Ko ima jaja pa će dati jedno, ovo je za mleko, za sir i tako to funkcioniše. Da čovjek ne poveruje, znate, to nije daleko, to nije negde u nekoj velikoj zabiti. Da, kad nema puta, onda je jako daleko. 4 km nema, to je makadam, a one tamo kuće gde su im po brdima planinskim, to su šumski putevi. Dakle, nema, nije ni makadam, nego šumom se gazi. Jasno, jasno. Neno, zloupotreba ugovora o, evo o čemu se radi, vi ste predsednik udruženja penzionera u opštini koja jeste najstarija i gde je kvadrat najskuplji. I dosta ljudi žive sami, imaju li ili nemali decu. Koliko su oni meta upravo tog udvaranja o kome sam malo pre govorila drugih ljudi, ne bi li im se ostavio stan? A koliko su spremni da... Zaista ovo što kažu može da padne pa da je niko ne nađe, da žive sami sa svim teškoćama, samo ne bi li ih neko prevario pa makar stan ostao i u opštini. Imamo toga i ovima neprekidno. Javljaju se, jutro sam jedan dugi razgovor obavila sa jednom gospođom koja bi da ostavi ćerki i zetu stan, ali nikako se ne odlučuje na to, jer ja pre nego što kod gospodina Simića pošaljemo ili nekog drugog advokata, mi obavljamo s njima one ljudske razgovore i molim ih stalno da definišu u svojoj glavi šta hoće. To je jako važno. Jer malo prije gospodin Simić je rekao, to je jedan opšti ugovor gde oni moraju tačno da navedu šta oni žele od onog kome hoće da ostavi imovinu. A s druge strane, da budu i tu realni šta mogu i druga strana šta može njima da pruži. A imamo vrlo često upravo tu komšijsku priču, oni će njima da pomognu, oni njima nešto da nesu, pa onda tu na kraju se ispostavi da baš i nisu dobronamjerni ili da se jave pobočni srodnici i onda počinje problem. Onda kreće haos, jel? Onda kreće haos, onda naravno mora advokat, mora sud, notar. Stalno im kažem, napišite tamo i kad hoće da sklope taj ugovor, pre nego što odu kod advokata, mi kažemo, aj, dođite sa drugom stranom da i oni čuju šta vi to hoćete. Da li hoćete kuvani obrok? Da li hoćete zimnicu da vam prave? Jer smo bili u situaciji da jedna žena raskida ugovor zato što ne prave zimnicu, a ona je tražila, ali nije navela ugovoru da hoće zimnicu. Onda ne znam šta sve hoće, da li hoće u banju. Jedna žena sklapala 6 puta ugovor o doživotnom izdržavanju sa 6 različitih osoba i raskidala taj ugovor. Stvarno je tu muke velike. Onda druga strana dođe i kaže, pa ne mogu ja, bez obzira što sam 3 ulice dalje, da trčim da promenim program ili da promenim temperaturu na air condition zato što baka ili deka to ne znaju sam. Dakle, zato kažem, ti razgovori su izuzetno korisni da bi jedna i druga strana tačno videla koje su obaveze i šta je dobro i loše tu. Imamo probleme kada hoće nekom da ostave,
ugovorom o doživotnom izdržavanju, a to nisu deca. Ili jednom od deca da ostave, a neće drugu decu, hoće da izuzmu. E tu onda isto duge razgovore vodimo. I ne pravno, nego ono, ajde majka, a zašto to hoćeš? A zašto drugo dete? Pa ovo me ne obilazi, ovo me obilazili. A onda ovo sam školovao, pa onda oni imaju tu neku računicu. Kad sam prodavao imovinu iza, recimo, ne znam, roditelja, onda sam ovom detetu ovoliko dao, a ovom nisam. Tako da ta vaga je mnogo, ona je, nije precizna, ali u njihovoj duši je vrlo precizna. U tada duši. Kad, samo u duši. Inače, taj i sad onda advokat treba da meri na duši. E, upravo to. I onda dolazi ovaj najteži deo kada najteži oni moraju deo. Da odu kod advokata. Jer ja insistiram na tome. I dobro je malo pre rekao gospodin Simić. Ne online, ne kompjuter, ne neki tamo koji je završio prava pa je radio u nekoj firmi. Ne. Samo profesionalac treba da kaže jednu i drugu stranu, pa sve to da uobliči, napiše i onda se ide kod notara. To je znači već svršen čin. Ali i tada moraju da znaju šta mogu, šta ne mogu. Inače, vrlo često imamo taj problem kada dođu i to zanemarivanje bude upravo to. Tri put dnevno se uđe u sobu, da im se da obrok, ako i to bude. Obično, baba, ostavio sam ti to tamo, jel? Ili, ne znam, kad stigne penzija, zaista to bude veliki problem kad oni dolaze. To je s jedne strane. A s druge strane, mi smo generacija koja žive za svoju decu i svoju porodicu. I mi i dalje imamo potrebu da deci kupimo od one čokolade koja je simbolična u stvari kad nemamo, do toga da im sve živo dajemo i onda negde kad imamo problem pa nemamo i ta penzija ne može da stigne sve to, deca to ne prepoznaju kao tako jer mi roditelji stalno dajemo, stalno dajemo, stalno dajemo, odnosno nama roditelji kada stalno daju. I to je ona moja čuvena rečenica, kad deci dajem njih zadužujem. U emotivnom smislu. A kad roditelje dajem, njemu se odužujem. Zadužujem i odužujem. Jeste. Ali imamo taj problem, da. Hvala ne. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Zovem iz Novog Sada. Izvolite. Penzionerka. Živim u jednoj kući staroj iz pretprošlog veka. Do naše kuće ima još jedna kuća zvana Crna kuća. I tu se dešavaju najstrašnije stvari. 15 godina ja i cela okolina, a ja najviše, pošto sam prva tu i na udaru sam. Najstrašnije maltretiranje i življavanje, to traje godinama, naša agonija, pogotovo moja, celog kraja. Kada kažete da se tamo dešavaju najstrašnije stvari, šta se, je li to napuštena kuća, je li tu živi? Pa nije napuštena kuća, to je neke nevladine organizacije, ali dobro, to nije bitno. Pa šta se to tamo dešava, je li to nešto što je opasno ili samo uznemiravajuće? Ne znam šta se, ne zovem zbog toga. Zovem zbog toga što sad u zadnjih par godina non stop pokušavaju da mi obiju kroz dvorište, pokušavaju da mi obiju stan, razbijali su mi više ne znam ni koliko puta taj mali prozor, to je dvorište, iz dvorišta. Pokušavaju da uđu unutra, maltretiraju me, ne mogu ni da opišem. Ko? Recite mi, da li viđete te, jeste zvali policiju ili vi viđete ko policija pokušava? Policija non stop izlazi da vam kažem. To je tabu tema u Novom gradu, no, u Novom Sadu. Zašto? Gradonačelnik je upoznat od kako je došao na mesto gradonačelnika. Ja sam lično bila kod njega. Ja 15 godina skoro ne spavam noću. Ne smem da spavam. Jer su mi pretili, gradonačelnik je sa svim upoznat. I od kako je došao na mesto gradonačelnika, kad god ga neko pita, jel sam išla na ne znam koje vrata, sve nisam obišla, njegov odgovor je radim na tome. Radimo na tome. Znači, ovde se ljudi, to je kuća sa tri vlasnika gde ja živim. Žena koja je drugi stan, ona je morala da se da proda budžas od taj stan i da pobegne odavde.
Znači, ljudi se iseljavaju. Milici uopšte neće da reaguje. Ali gledajte, ja bi stvarno voljela da vam sada pomognem, ali ja moram da znam šta je konkretno problem. Dakle, vama svaku noć obijaju zadnje vrata sa dvorišne strane, ali tako? Policija redovno izlazi na teren. Policija neće da reaguje. Policija ne sme da reaguje. A zašto mislite da ne sme? Protiv lopova? Jedan od policajaca za ovih, evo, koliko godina se mi muku mučimo, jedan policajac je rekao da oni imaju zabranu da reaguju. Malo mi je teško, nemojte se ljutiti, ali vas molim, baš zato da bi vam pomogli, malo mi je teško da prihvatim da ima zabranu da pomogne starijoj ženi koja, koliko sam razumela, živi sama i ima lopove na vratima, koju je svaku noć već 15 godina dolaze. Dakle, vi sigurno do sada znate i ko je taj koji već 15 godina pokušava da vam obije kuću. Pa ne znam, malo je to je malo komplikovano da se objasni. To je kuća na ćošku. Ja ulazim iz jedne ulice, a to... teško je za objasniti. Znate, jako je... Našu kuću i tu crnu kuću deli beden jedan. Dobro. Koji se verovatno, vidite, nema od nikud policija koliko god puta je izašla. Svi su konstatovali da nema od kud sem iz te kuće da se uđe. Nema. Ne postoji drugi način da neko uđe i da mi non stop razbija prozor i da me maltretira i da se iživljavaju. A recite mi, ili imate vi nekoga ko može da vam pomogne? Ja sam mišla, ja imam gomilu papira. Ne govorimo o papirima, govorimo o bratu, sestri, drugu, mužu. Nemam, dve sestre su mi umrle, jedna živi na limanu, ona ima neki svoji problema, a imamo godina. Da. Vidite, problem je u tome što gradonačelnik neće da reaguje, ne sme da reaguje. Ja sam bila kod njegovog zamenika. Nemojte mi zameriti, ali kada budete spremni da nam kažete ko živi ili radi u toj kući do vas, i ostavit ćete sada i broj u režiji, ali kada budete malo spremni da nam kažete tačno... Vidite, to je neka nevladina organizacija... Pa koje su to strašne stvari koje se dešavaju u kući nevladine organizacije? Meni se dešavaju strašne stvari. Meni se dešavaju... A osim tog upada u dvorište i lomljenja prozora? Oni non stop lupaju mi na vrata. Ja, kako da vam kažem? Znate, kad noću ja već više od skoro 15 godina noću ne sem da spavam. Evo, sad ćemo da vidimo sa gostima. Znate šta bi... Ovo što se ovde... Vidite, kad prolaze ljudi, ovi... turisti stanu i slikaju ove dve kuće i krste se. Ovo je najstrašnije ruglo grada, kuća samo što se nije srušila, naša kuća. Kako da kažem, ja bih volela, ja sam zvala recimo Kanal 9 i oni kad su videli o čemu se rade, a imaju prijatelje, to su mi jasno dali do znanja i taj reporter što je bio i snimatelj. Oni kad su videli da sam u pravu i šta se ovde sve, koji je ovo ovde horor, oni nisu želeli da snimaju. Nisu želeli da snimaju, jer ovo je zaista horor ovde u ovoj kući. Dobro. Ovako, ajde da vidimo prvo s koje strane da priđemo. Neuslovna kuća, nemirno, dajte se imeće, ili ima ovde nekih... Jer samoća je strašna. Samoća u starosti je ozbiljno strašna. Ili ima ovde nekih elemenata? Da vam kažem, površno ovako iz uvida u slučaj nezahvalno je komentarisati sada i taman posla da komentarišem nešto što sam pomislio u smislu same gospođe. Iz razloga što su razne tu i vi ste primetili neke nedorečenosti, šta se to strašno dešava i tako dalje. Ali
Dešavalo se, da vam kažem, kod investicione gradnje da taj neko ko je pikirao plac. Jer pazite, čim neko kaže, ja se i time bavim, recimo, mislim, ne time da nekog zastrašujem, nego investicione, da bi se nešto izgradilo, mora nešto da se sruši. Ako je u pitanju neko gradsko jezgro ili... Tako da nije nemoguće, ne bih zaista donosio neki sud bez, da kažem, uvida značajnijeg i ozbiljnijeg u celu stvar, ali dešavalo se da ljude tako maltretiraju u smislu da ih podstaknu da prodaju nešto, da napuste. Da odu, kao što je uradila njena komšinica. Ako je tačan podatak, jedna je komšinica već otišla, možda je sad ona ostala kao, nazovimo, problem, koja neće možda da ode, a neko je tu nešto planirao. To je ono zdravo, gde mislim da možda ta priča ima zaista, jeste takva, dešava se. Ima raznih zlikovaca, znate, ljudima nije problem da ubiju, a kamoli nekim, naravno. A kamoli da sad neku staricu zlostavlja psihički da bi ona učinila neki korak koji nekom odgovara da napravi neku zgradu ili šta već. A to odvaranje? Moguće je. Međutim, kad krene priča strašne stvari pa se ne kaže šta to strašno, nego samo razbijanje prozora, što ne možemo sad... A to nije samo kad je neko sam? Naravno, ja apsolutno razumem sad, njoj je to ceo svet i njoj je taj problem najveći na planeti. Ali, evo, preporučujem gospođi, u Novom Sadu i svuda u Srbiji postoje advokati. Mi zaista u slučajima, da kažem, ekonomski ugroženih ljudi, starih, nemoćnih, finansijski, zaista veliki deo posla pro bono obavljamo. I siguran sam da će naći nekog od kolega ko će detaljnije saslušati i prosto onda razlučiti da li su to neke imaginacije njene ili su realni događaji i šta se sve tu dešava, pa će moći da joj pomogne. Jasno. To je, mislim, najbolji korak jer je duža priča. Tu mora da se na terenu vidi, uživo popriča sa njom, vidi u kakvom je ona stanju i tako dalje. Ako dozvolite samo, apropo gospođe Ras, što je rekla, otkud motiv nekome. Mi živimo u kapitalizmu. Mi smo svi pod stresom. Mi više nemamo radno vreme. Neko preživljava od direktora stres, neko od nekog drugog pretpostavljenog. I ljudi nalaze neki ventil u tome što ste vi pomenuli, da nekom drugom zagorča život i onda valjda to njemu bude onda lakše ili šta već. To su naravno neke pojave koje su negativne i nenormalne, ali takva su vremena. Ajde da vidimo kakva su vremena. Na ovom snimku koji ćemo sada pustiti, deca maltretiraju starca u parku. Ovo je jedan od tih snimaka koliko je nenormalno postalo vreme i kako smo počeli da se ponašamo prema onome što ćemo i mi, ako Bog da, jednog dana biti. A možemo da pogledamo snimak deca maltretiraju starca u parku? Pusti ton. Je li imamo ton? Sada vas pitan, šta je ovde najstrašnije? Ovi koji ga direktno biju, ovi baš mali, ovi malo stariji koji prolaze i ćute, ili ovi koji na sve to drži telefon i sve ovo snima? Pa to je što je gospodin Simić rekao, ovo vreme kapitalizma i surovosti, a ta deca obesna nisu vaspitana. Takve dece je uvek bilo, mislim da... Smešno je, zabavno udarati, prskati vodom, saplitati starijeg gospodina. Sigurno sam da dolazi iz kuće, ali za Boga, kakva je to kuća? A ko je to snimio? Kako je to selo, grad, država? Pritom, ova muzika je s koncerta, ova muzika nije potpisana. Ova muzika je uživo. To je koncert u parku, lepa atmosfera. Pre 100 godina bi ovde bar 15 prolaznika intervenisalo. Upravo tako. Danas su vremena da nekako su se ljudi postavili, pazite, kao, pa šta se mene tiče dok nije pred mojim vratima ona čuvena mečka. Neću da se mešam. Ko zna šta je on njima radio, pa se oni tako ponašaju.
Mislim, jednostavno, mi smo sve više društvo koje se okreće tako to nekom pojedincu. Porodica je potpuno razbijena. I onda dolazimo do toga da svaki pojedinac kad izgubi porodicu, kad izgubi krug prijatelja, kad nema više čvrstih konekcija, pazite, ni kumstva nisu što su nekada bila. Znate, da, kaže da. Kum. I jednostavno, sve se svodi na tog pojedinca. A pojedinac kad ostane sam, tu se onda dešava situacija sam za sebe, pa snalazi se. Ako nisi sposoban, šta bi sad to značilo? Da treba gospodin donosi bejzbol palicu sa sobom, svi da budemo naoruženi, nosimo, pa da vidimo ko je jači i to je to, jel? I oružja, jel? Pa ko je s Kalašnjikovom, on je najjači. Pobednik, jel? Ko je sa, mislim, jako negativna stvar i toga je mnogo. I ja mislim da je mnogo. Ima sve više takvih i snimaka, ranije ih bar nije bilo. Ja želim da se uključim. Da, ovoga ima, ali ja bih rekla da ipak nije većina dece i mladih ovakva. Prosto trebamo pa da imamo. Da. Bogu hvala da nije. Naravno da je stvar u porodici. Ova deca nisu vaspitana u porodici i ova deca očito odrastaju mimo porodice, bez obzira da li je imaju ili nemaju. Verovatno ovo što vi kažete, članovi porodice su zauzeti poslovima svojim rade, a ona su ili na ulici praktično i onda, eto, ponašaju koliko, se kako se ponašaju. Koliko nadeš da tu ima tog licemerja, ta ista deca ili njegovi roditelji, vrlo verovatnije, će tom istom starijem gospodinu da se udvaraju kada budu čuli da ima stan od 50-60 kvadrata i da nema naslednike. I onda će potpisati sa njim ugovor, kupit će mu čokolade, sokove, promenit će mu bateriju u daljinskom, a u sebi i u kući su upravo ovakva deca. To pokušao on danas da izvuče. Ma naravno da je licemerno, ali mi živimo u okrutnom društvu i u okrutnom društvu koje je izgubilo vrednosti koje je imalo. Mi više nemamo ni porodične vrednosti, neki novi sistem vrednosti mi nismo uspeli ovdje da stvorimo i otuda imamo to što imamo. Borba je za svaku dobrobit da je neko ima. Za dinar, za kvadrat. Za kvadrat, za šta god da se uzme. A od koga će da se uzme? Pa ne može da se uzme od onih moćnih gore. Ne mogu svi, nemaju tu šansu. Nego uzimajmo od onih i otimajmo od onih koji možemo, a to su od najtanjih karika, od starijih koji su sami, imaju nešto i ajdemo sada od njih ćemo. Mi smo ovih dana imali u sklopu nekog projekta za veće učestvovanje starijih žena u društvu u političkom životu u Srbiji i imamo tribine i razgovore sa srednjoškolcima i studentima, sa mladim ljudima da vidimo kako oni uopšte percipiraju starije žene i gde oni vide da je njima mesto. Da li je njima mesto? I recimo pitali smo, u Boru smo razgovarali sa učenicima srednjih škola. Da, oni, četvrtina dece tek tih srednjoškolaca odrasta u porodici gde imaju tri generacije, gde ima baka i deka i onda naravno da oni imaju i drugačiji odnos prema njima jer ih oni i uče nekakvim vrednostima. Ali to, draga, nadeš da može i ne mora da znači. Zavisi kako je mesto tih starijih ljudi u toj porodici. Da, ali je pretpostavka. Pa pretpostavka, da. Još uvek imamo bar tu većinu da možemo bar mirno srce da pretpostavimo. A tri četvrtine njih ne odrasta uopšte i imaju ambivalentan stav prema starima. Ali kada ih prema starijima i mesto starijima je u kući. Bakama je da spremaju ručkove. A kako ih vide? Oni ih vide da su oni izlapeli, da su senilne, da one više nisu sposobne da rade. I da nemaju prava da zauzimaju mesto u prevozu, zauzimaju mesto u redu. Smetaju svugde. Zauzimaju mesto za vakcinu, da zauzimaju. Kada smo ih pitali da li trebaju te starije žene da učestvuju u donošenju odluka koje se tiču njih i njihovih života, ma gotovo su uglas rekli, ma ne, kakvo odlučivanje. Ne vide uopšte gde je njima mesto u društvu i u lokalnoj zajednici. Dakle, vide u kući gde im je mesto. I dobre su bake dok imaju da daju. I dok onog mogu da skuvaju. I dok mogu. Onog momenta, one bake koje nemaju, ni da ostave, ni da daju, ni mogu da skuvaju. Stvar se prema njima menja. Jasno. Izvinite, čekaj, već je neko na vezi, ali ajde. Naravno da ništa nije ovde 100%. Pričamo o negativnim primjerima, jer zaista većinski, ja sam siguran u 85-90% slučajeva se porodice postavljaju da ispoštuju te svoje stare i da nema tih, da kažem, negativnih primjera i situacija. Ja se od srca nadam da je tako. Imamo nekoga na vezi, dobri dan. Halo. Evo, ja se opet javljam. A vi ste malo prezvali. Jesam, samo da vam kažem. Ajde, reci. Ja
ovo nije imaginacija, kako je gospodin rekao. Ne, pomislili smo i mi. Znate o čemu se radi? Ako niste hteli da nam kažete da je ništa je to što se konkretno dešava, ni koja je nevladina organizacija... Oprostite, ja sam toliko uznemirena i uzbuđena. Vidite, nisam senilna, nisam dokona, znači... Nismo mi, gospođo, nismo mi govorili o vama, vi gledajte o čemu se radi. U studiju se mi manje ili više poznajemo. Vi kad se uključite, potpuno ste nepoznati. Mi pokušavamo kroz vas da vidimo neuporedivo veću grupu ljudi. Dakle, da, postoji kod žena koje su ostale same, češće na selu nego u gradu, da u strahu postaju velike oči. Tako da to ništa nije ni zlonamerno. Mi smo samo hteli da čujemo, osim polomljenog stakla, šta se dešava. Nije to samo polomljeno. Pa recite onda šta je. Vidite, radi se o tome da je ovde muzika od ujutru do ujutru. Da. Tolika da... Koja ne vladina organizacija? Ne znam, gospodin, stvarno ne znam. Dobro, nije ni važno, ne morate ni da znate. Radi se o tome, ceo kvart i ceo Novi Sad se žali na ovo što se ovde, ceo Novi Sad. Na tu muziku, jel? To je, vidite, to je muzika kao kad je exit. Pa sad zamislite da se... Razumem ja vas potpuno, ali gledajte, gospođo, gledajte. Samo da završim, molim vas. Ajde, izvolite. Recimo, 4. jula, od 10 ujutru, do 11 uveče, sve se treslo, bilo je na hiljade poziva policiji, policija nije htela da izađe. Da. Gledajte, gospođo, moram da vam kažem, prvo, razumemo vas u potpunosti, ali kada se kaže u jednoj crnoj kući se dešavaju strašne stvari, ovo je takav tip emisije da dolaze ljudi koji su lično svedoci kuće u kojima su se formirale razne sekte sa svojim obredima. Imamo sada, nažalost, i kuću iz koje je nestala cela porodica koja je ubijena, potom zapaljena. Tako da niko ne omalovažava vaš problem sa glasnom muzikom. Apsolutno niko. Ali kada se kaže strašne stvari, bolje da vam ne kažem, onda morate otvoreno da nam kažete da je u pitanju jeste glasna muzika, jer u Srbiji je danas strašna stvar postao opšti pojam. Evo, možete i sami da pogledate jedan od snimaka koji se desio prošle nedelje, vjerojatno i više, čim je prošle nedelje imao toliko pregleda, je pljačka jednog dede u parku. Ovo se desilo u po bela dana, znači penzioneri koji stariji ljudi ili kako god, ja ne znam šta je pežurativ, koji šetaju, koji imaju tu volju da se obuku i izađu i da hodaju. Evo šta se desilo ovom čoveku. I pitanje je dalje zašto je ovo postao jedan od videa sa najvećim brojem pregleda. Ovako, i ovdje imamo dvojicu, dvoje. Organizovano. Da, organizovano. Imamo i nekoga ko nije prišao i imamo ono što je mene najviše u celom snimku zabolelo, koliko taj stari čovek trpi bola, otimanja, udaraca, pada i ne da svoj novčanik. To je postalo pitanje života. Uopšte neću da komentarišem momka koji je napao. Čoveka sa štapom. Hoću čoveka koji je očigledno pod bolovima, očigledno hronično bolestan, očigledno, neću reći invalid jer hoda, ali ima i štap, da se on do zadnjeg, do pada na pod bori za svoj novčanik. Ali nije samo u pitanju novčanik tog momenta, nego je u pitanju dostojanstvo njegovo, da on brani sebi svoj život, svoje dostojanstvo na taj način, boreći se upravo za taj novčanik. Jer to je napad na njegovu ličnost. To je neko, znate kako bi neko drugi reći,
rekao, ma baci taj novčanik, daj mu, nemoj da ti izudara. To će mu svi reći, što mu nisi dao, što trpiš? Ne, to je borba za njegovo dostojanstvo. To ja često gledam kod mojih penzionera u parku kada prošete, jer mi imamo taj volontirski servis, pa mi ih šetamo. I kad idu tako sami, vrlo često priđemo da pitamo, ali možemo da pomognemo. Imamo čak i neprijatnih situacija kad hoću nekoj baki koja vuče kolica i samoposluge i kaže, majka, gde si da ti pomnem kolica? Ona ščepa ta kolica kao da ćemo da je ukrademo. Znači, ona je u strahu da će se nešto ružno desiti. Vrlo često na ulici vidite one bake koje nose one torbe i ovako i drže. Jer sve što imaju u životu nalazi se u toj torbi. I fotografije, i računi, i penzija. Onda iz njih učimo da fotokopiraju ličnu kartu, da ne nosi original, da sve što mogu mi im isfotokopiramo, a kad već nose, da nose na taj način. Vrlo je teško, vrlo je neprijatno. Naravno da je ovo jedan ovako težak snimak i mnogo je teška situacija. Ali gledajte, meni je još teža ta ideja, evo ću to pitati, u ovom čoveku koji se brani... Ja bih isto tako. Da, naravno. Ja sam identifikovala s njim. U ovom čoveku, pogledajte vi ovo, u ovom čoveku je mlad, jak momak. Samo je to telo njega prevarilo, zeznulo ga. Pogledajte vi ovaj žar, ma kao, on je ostao momak. On je pristajan i na štap. Ja mislim da svak mora tako da se bori. To je strašno. Mogao je da mu naudi ozbiljnije. Evo vidimo Iza i devojku, momka koji gledaju. I ta ideja što je rekao Simić, više niko nikome ne prilazi. Šta je sve on sada branio? Govorimo hipotetički. Pa dostojanstvo, kako Nena kaže. Proradio dečku u njemu. Pa ne mogu da dam moj život nekom zato što je nasrnuo na mene. Taj život još pulsira, još sam živa, pa ću i ja njega da ujedem, pa ću da ga šutnem, pa ću da ga udarim, sve ću isto kao onaj deda. Ako se ne varam, ovaj čovek koji trpi sve ovo, koji žestoko batinjanje i uzvraća, on je otišao i podigao nekakav kredit, 240.000 dinara. Zamislite vi koji je to novac, 240.000, i Bog sveti zna šta je on trebao da reši sa tim novcem. I naravno da mu teško, mislim, ko će sada prepustiti to tek tako lako? Borit će se do zadnje kapi i zbog novca, jer on čim je tamo potpisao, on to mora vratiti. Ali verujte mi i da nemam ništa u džepu. Kad bi skočio na mene, oči bi mu iskopala. Krivično pravno. Isto je jedan jako bitan moment. Evo recimo ova situacija u Teksasu. I sad gospodin ima kod sebe pištolj, ima ono stay your ground, čuva. On njega ne napada, ovog napadača, nije krenuo za njim, nego čuva svoj položaj. Dakle, na engleskom taj u prevodu znači čuva svoj položaj. Ne mrda. Mogao je bez problema, primjer radi, da se brani, da ga usmrti i... To je potpuno, da kažem, okej. Pa u odbrani. Kod nas, da se odbranio tako da ga je udario, recimo, štapom u glavu, naneo mu tešku telesnu povredu, malte ne, i nažalost, bi se to tretiralo kao, dobro, on je tebe opljačkao, ali ti si njega teško telesnu povredu. Da, pare će da se vrate, obojica će te da odgovarate. I to je jedan moment koji malo, da kažem, pospešuje ovakve događaje, jer treba krivični zakon u tim segmentima da bude rigorozniji, odnosno kod nas nužna odbrana i krajnja nužda treba da se, u stvari ne treba oni da se drugačije urede, jer zakon je jasan, ali se u praksi tumače jako restriktivno. Pa je nužna odbrana nekako svedena na to da ono baš moraš da paziš i dobro razmišljaš šta činiš, a ne da postupaš instinktivno što ti organizam i refleksi prirodni. Znate, kad vam neko baci loptu u glavu, košarkašku, vi refleksno se branite. Po meni je to zdravorazumno razmišljanje zakonodavca u Sjedinjenim američkim državama i drugim državama Evrope. Dakle, to je jedan refleks. Ovde nije sada situacija da je gospodin mogao da izveća sam sa sobom sat vremena šta je najpametnije preduzeti. On je napadnut i refleksno reaguje. Ako u toj refleksnoj reakciji primeni prekomernu silu ili nešto, ne treba da bude to uvek tako ocenio prekomerna sila i da odgovara. A sad mi recite, Simiću, ako možemo još jednom da vidimo bar u uglu ovaj snimak, evo pogledajte ovog... I još jedna stvar, ako imao 240.000 dinara kod sebe, ne znam, nisam video ovo, onda je on istipovan. Znači, od nekoga iz njegove sredine, i to su najčešći slučajevi. Evo, videli smo i ovo ubistvo skoro. Dakle, ako je tačno, znači, nećemo prejudicirati, ali neko je nekome rekao, e, on ima, idi ti njega. Dakle, to je isto nešto što se dešava. Nekada, recimo, bilo je situacija unuk nesvesno, znate, ne da hoće
nego kaže moj deda prodao vikendicu i ima sad je pun para, kupio mi ne znam nešto. I onda dete drugo neko iz škole kaže nekom drugom detetu i to dođe do nekih ušiju, a čiji deda beže, a dobro. I znate, mislim, to se oduvek dešavalo. A kako onda pravo gleda na ovog magarca? Znači, mlad je, jak je, pljačka, lopov je, udara starijeg čoveka koji nosi šta, jel ovo samo pljačka? Čujte, ovde uopšte nije sporno. Jel ovo samo pljačka? Ovo je klasično krivično delo razbojništva. Dakle, krađa uz primjenu fizičke sile da se nekome nešto otme, da bi najjednostavnije objasnio. Bez obzira da li su oni barabar, da li je on napao nekog momka, da se tim je jednak, ili ovog deda? Koga god je on napao primjenom sile, da li je to dete, starac ili jači neko od njega, ako je uspeo silom da ga savlada, to je dakle klasično krivično delo razbojništva sa ozbiljnom zaprećenom kaznom. I ako je još imao, mislim da je od 2 do 12 godina ili 3 do 12, sad ne mogu da se setim u ovom momentu, ali u svakom slučaju, dakle, zavisno sada i da li ima nekih povreda, pazite, padom na leđa, čovek koji možda ima problema sa kičmom, mogao je pretrpeti i tešku telesnu povredu. Pa je u tom slučaju sankcija uvek gora, postoje kvalifikovani oblici i tako da. U svakom slučaju sankcije nisu sporne, ali bi bilo sporno recimo to da se on branio, pa sada povredio tog čoveka, svedoci, evo mi imamo sada snimak, sticajem okolnosti. Ali bilo je životnih situacija, verujte, gde nema snimka, pa onda taj koji je recimo nekim nožem uspeo da se odbrani i pogine ovaj napadač, usmrti ga. On treba da objašnja šta se tu desilo. Videli ste plašljive ove svedoke koji, odnosno prolaznike, jedan je čovek nešto kao krenuo da ga zaustavi. Hoću da kažem, bez snimka, u konkretnom slučaju, a da se desila ova situacija da se odbranio, bi tu morao sa mukom da objasni sad taj razvoj događaja, šta se desilo, kako se desilo, razumete? I imao bi neki taj tretman da se ta nužna odbrana tretira onako, kako da kažem, restriktivno do mere da se čovek zapita da li mu je bolje upravo ovo da pusti. Udari me, opljačkaj me, uradi mi šta hoćeš, pa lakše mi se tako odbraniti od cele situacije nego se braniti. Evo, skoro je bilo sin što je napao majku pa je isekao nožem. I to isto, to je toliko strašno. Pa kažu da je sada postao, to je jedan od najvećih problema, što smo, ne volim tu frazu, podigli svest. Muka mi je od te fraze, ali ženama je jasno da će nekoga da tuže, prijave, da će biti udaljen iz kuće i tako dalje. Ako je udari muž, muž nema prava da je finansijski maltreter i tako dalje. I samo jedna gospođa je rekla, a šta ako je to sin? A šta ako je to sin? I tu onda dolazimo do toga da sramota iz te kuće ne sme da izađe. Eva, da li je neko pokušao da vas zloupotrebi i to upravo tim umiljavanjem, ne bi li njemu nešto ostavili, ne bi li nekoj opštini, stranci, pozorištu, bilo ličnom nekome nešto ostavili? Pa to stalno pokušavaju ljudi, kao da smo popili mozak zato što smo stari, da sad kao... Vi bi po svojoj odluci trebali da živite u stalnom strahu što ste sami okruženi s ljudima s kojima imate ugovor o doživotnom izdržavanju, da danju i noću bdiju nad vama, a da vi za uzvrat njima nešto ostavite i da trpite tuđi temperament koji vam ne prija, navike koje vam ne odgovaraju, dakle da budete tu neko koji je uslužen. Pa ja ne znam kako malo pre gospodina Mena kaže da zbog zimnice... Pa to je smešno, pa zimnica, ako je kvadratni metar najjeftiniji da je 500 evra, pa zimnica toliko ne košta, mislim. Ne, ali to traže. Pa ne, ali to je, pa je imao neko da ih nauči da ako imaju te nekretnine, da je to vredno. Da prodaju i da s tim parama žive. I da ne može taj ugovor da se popiše za zimnicu i za tri obroka. Kad dođu u neke godine, ljudi imaju potpuno drugačiju percepciju stvari. Pa da, ali neko mora da ih obavesti da ne budu budale. Pa moraju ih zvati, a to je problem. Znate kako, taj ko je zamislio taj posao, znači, davalac izdržavanja, obično kaže, ništa se ti ne sikira, ja sam sve organizovao. I onda dođe sa ugovorom takvim kakvim. Da mu preuzme život. Klasična jedna stavka, osnovni, da kažem, bazični u zakonu predviđeni član tog ugovora je da se brine i neguje u starosti i o smrti da dostojanstveno sahrani. E sada, tu može da bude zarez, pa,
ako želi zimnicu, ako želi topli obrok, ako želi letovanje, zimovanje, da se sve to uredi. Ali naravno, ne treba očekivati to od strane koja hoće da ekonomski jeftinije prođe, od davaoca izdržavanja, da sve to tako navede, nego upravo da se primalac izdržavanja, ja sam bezbroj puta dao recimo besplatne savete kad zove bilo ko iz, razumete, pa objasnim, pa posavetujem. Ne mogu sami ljudi da se upuste u to. Jer prvo što možda nije dobronameran taj koji ih dovodi do situacije, ajmo kod notara nešto da overimo, a drugo nisu se ni raspitali i onda ne mogu ni da znaju. I ako upitaju nešto, obično im kažu, pričam za situacije kad se raskida ugovor, obično im kažu, ma ne brini, to je sve obuhvaćeno tom odredbom. Briga, briga, misli se briga o svemu što ti poželiš. I onda ta osoba, pa dobro, briga o svemu u starosti i misli da je to sve šta ona želi, ali usmeno se kao oni nešto dogovore i bude ono čuveno, ne brini, bit će tako kako smo se dogovorili. Naravno, kad se potpiše, onda krene agonija. Doživotno izdržavanje. Pa ne, to je jedan ugovor. To je jedan lep institut. Jer normalno je da onda taj koji ima taj stan da proda i da organizuje svoj život. To je jedna od varijanti. Za jedan stan može da provede posljednje dane i na Karibima, ali nije to baš tako u praksi. Neće oni da izađu iz zone komfora, to je njihov stan u kome se čitavog života. Neće iz zone komfora, nije ni Karibima. Pa neko mora da imamo. U otpružnom ugovora o doživotnom izdržavanju moram da kažem da to je jedan prelep institut. Upravo zbog toga vi ste pomenuli naslednike. To je pravni posao gde naslednici koji ne valjaju, recimo deca koja su zaboravila roditelja, izdala ga, mogu dakle da budu isključeni i neće dobiti ništa od imovine, čak ni nužni deo. Zato je to jedan jako bitan institut. Što kaže narod, onaj ko zaslužuje, njemu ću da ostavim. E to su te situacije koje u najvećem broju slučajeva funkcionišu, gde neko ko je zaista taj koji brine o toj osobi dobije to što zaslužuje. A ne neka čerka ili sin koji su je zaboravili, ne interesuju se uopšte i čak ni na sahranu neki ne dođu. A pojavit će se na ostavinskom postupku želeći da naslede. Tako da je to jedan vrlo dobar i odličan pravni posao koji, da kažem, pomaže da se neka kosmička pravda desi. Ali, evo jedna javna poruka, postoje udruženja penzionera, u svakom udruženju postoji i neko ko je upućen, kao što je gospođa Nena, tako da javljajte se lokalnim udruženjima, dobit ćete prvobitnu informaciju. A postoje advokati i siguran sam sve kolege, 11.000 nas u Srbiji, kad pozove neki iznemogao penzioner koji traži neki spas u tom ugovoru, jer mu i njemu treba pomoć, da će da posavetuje i to bez naknade. Znači, može da se dođe do informacije, samo što oni ne traže. Imamo nekoga na vezi, halo. Dobar dan, izvolite. Izvolite u programu ste. Ja bih mogla na sve ove teme da pričam, jer nažalost imam jako loše iskustva sa svime. Naš prijatelj je imao ugovor o doživotnom izdržavanju, ali nisam to htjela da ispričam i sve se nekako jako loše i mučno završilo. Ali sam htjela da ispričam povodom ovog nasilnika koji je napao ovog čoveka na ulici. Moj suprug je imao slično iskustvo, a ja sam bila svedok, posmatrala sam sa terase kad sam videla, čula tu buku i po glasovima se moglo zaključiti da se tu nešto dešava. Jako loše, ja sam istrčala na terasu i videla sam šta se dešava. Znači, jedan naš komšija je napao mog supruga, a on je inače 30 godina mlađi od moga supruga. Moj suprug imao tada 70, a on znači 40. Moj suprug je završio u urgentnom centru, taj momak je pobegao sa lica mesta i kasnije se prijavio policiji. Zvali smo naravno policiju, policija je došla na uviđaj, moj suprug znači u urgentnom. I završili smo, ja kao svedok, na sudu. Da. On je kažnjen sa 10.000 dinara, obratite pažnje, znači sa 10.000 dinara kazne, neke sudske takse koja je iznosila nekoliko hiljada,
Obrazloženje je bilo da on ima dete, a to dete je navodno u Dominikanskoj Republici. On ima dosije, pa je prethodno proveo 10 godina u Dominikanskoj Republici, takođe bežeći od policije, i eto tamo je valjda imao nekakav brak, nešto i neko dete koje nikada inače nije ni dolazilo ovamo. I on je posle proteran iz Dominikanske Republike. Ima u Blicu tekst o tome zašto, da je pljačkao na plažama tamo i šta ja znam, pa je bio u zatvoru nekoliko meseci tamo i onda su ga proterali. To sam ja pročitala u Blicu. A kažnjen je sa 10.000 dinara. Dakle, recite vi meni, da li je to adekvatna kazna za jednog nasilnika sa dosijeom? Naravno da nije, ali sa druge strane nisam sigurna, evo tu je i gospodin Simić, koliko je moguće u Srbiji izvući veću kaznu od 10.000 dinara. To se na kraju, ja ne znam kako se tretira ovaj postupak, treba čovek otprilike da polomiš da bi neko bio realno kažnjen. Pa da, moj suprug je završio na urgentnom i posle dane izgubio odlazeći na previjanja raznorazne i na kontrole kolikara. Ništa vam je to. Jedini način da dobijete neku pravdu je jeste očigledno da imate i neku tešku povredu. Ja se čak bojim za ovog... Da, ali ja se bojim i za ovog čoveka koji se ovako branio. Ja se bojim za njega upravo u tom smislu da ne bude... Pa ovo je još jedno džeparanje koje je možda malo smotanije izvedeno, pa da ne dobije i on možda 30 dana u uslovima ili 10.000 dinara. Pazite, džeparenje, ja se izvinjam, gospođe, i vama što upadam, ali džeparenje je kada žrtva faktički ne oseti da je pokradeno nešto. Kao što je i krađa nešto gde vi ne znate, dođete kući, nešto mi je ukradeno. Da. Ali ako zateknete lopova, pa se on fizički sa vama obračuna, to je dakle slično razbojništvo, ali zove se razbojništva krađa, jer je nakon krađe nesmetane došlo do obračuna da bi se zadržao oteti plen. A ovo što smo videli je klasično razbojništvo. Ali gledajte, Simiću, ajmo, molim vas, imamo snimak jedan policajca koji se tako isto ponaša prema jednoj starijoj gospođi. Zato sam se ja prepala da to nije opšte stanje. U smislu, opšti je odnos prema starijima i to ni podeštavanje. Kao da nisu one juče bilo upravo te devojke, te devojčice, te žene, te direktorke, ne znam ja, lepotice i tako dalje. Ovo je pokrivanje policajca koji je zaustavio ženu koja je prešla van pešačkog prelaza. Dakle, nema, ništa se tu skandalozno nije desilo. I sad ne, ajde, i on je se obraćaja, zadrži predavanje. U jednom momentu ona je završila sa slušanjem, verovatno, možda je čak i bilo i drsk. Mislim, pogledajte. Kako se ovo zove? Zaustavio ženu pošto je prešla prelaz u trenutku zabrane kretanja za pešake. Da vam kažem, ne možemo suditi, pazite, ona zaista, moglo je da se desi da je opsovala recimo nešto službeno lice. Očigledno je da je policajac pokušao da je privede. Znači, ovaj njegov potez rukom je standardan potez kada se pokušava privođenje. Ne bih zaista ovde tumačio stvar prema godinama ili prema... Nije prema godinama, radi se o tome da je ona je prešla na crveno, on je insistirao da je piše kaznu, ona nije htela da da dokument. Čekajte. Nije htjela da da dokumente, ne može da odbije službeno lice. Nije htjela da pristane na to, da, da joj se piše kazna kad je napravila tako malu grešku, uvek tu da prelazi. Ili imamo državu, pa postoje u njoj zakoni koji se moraju poštovati. Mislim, pazite, i meni se nekada žuri, stvarno mi se žuri, pa me zaustavi saobraćajna policija. Ja ne kažem, ne izvadim ovaj kolt i kažem, beži bre, skloni mi se, šta ti meni se obraćaš, nego dobar dan. U žurbi sam, ako možete da ubrzate, žurim u sud ili negde, ali dokumenta dam. Ako službeno lice kaže izađite iz automobila, ja ne krenem da se bijem ili svađam sa njim ili mu psujem majku. Ne znamo zaista šta se ovde, ne bi mi, da ne misli neko, pazite, da je moja majka ili bilo ko u pitanju, nije prijatna situacija i apsolutno, ali mi vidimo samo snimak, mi ne vidimo razgovor. Nije isto da li je ona rekla, izvinite, molim vas, nisam ponela ličnu kartu ili mu je nešto psovala, pretila ili šta već. A i njima se, Simiću, sad moramo pričamo malo i ljudski, Nadežda. Dakle, to pocenjivanje kreće pa kreće. I tako kada neko krene, retko koji policajac shvati kada kažete, na primjer, živim ovde 40 godina, nije bio pešački ovde, dete, 40 godina se vraćam kući ovuda, jesam, prošla sam van pešačkog i onda kaže, molim vas,
gospođo, rekao sam dokumenta. Dakle, ne možete tako prema starijim osobama. Kogod daje. Ma naravno da se ne može. Mora se imati strpljenja. Pitanje je, mnogi od policajaca su, oni koji se bave borbom protiv nasilja, oni su vrlo edukovani kako se ponašaju. Ali ovi pozornici, mislim da se tako kaže, pozornik, ovaj koji ima komunalac ili saobraćajac. Ili saobraćajna policija, oni možda i nisu. Doista treba razumeti specifičnost i psihologije starijih osoba i treba imati prosto više strpljenja u svakom razgovoru. Pa nije uvek bilo tako. Ali on je pošao nju da privede ili šta već, ona je na kraju otišla slobodna i ona treba tom policajcu da bude zahvalna. Iskreno da vam kažem, ja da sam na njegovom mestu i da je bila nekorektna, možda vređala ili nešto, ja bi je do kraja uhapsio. Pa nek me cela Srbija... Nek me cela Srbija... Pa cela Srbija bi te... Pa cela Srbija bi te dislajkovala. Pa ne, znate šta, red mora da se zna. Ako se službeno lice obrati, dobar dan, pogrešili ste. U kom smo, procentu ostali ljudi? Dobro, ali mi ne znamo, mi smo pošli od pretpostavke da je policajac bio sad nešto agresivan prema njoj. Pa sve kako je vuče za rukav? Pa on jeste bio agresivan. Pa da, šta je ona rekla njemu pre toga? On je možda pokušao da je privede na što ima pravo. Što stari ljudi dobiju i odem ja u Nemanjinu ulicu da pitam šta je bilo. Kako su se ti službenici sa mnom ponašali? Kako? Gore nego ovaj policajac. A zašto? Pa zato što smo stari i bilo nas je 200 i ja sam tamo saznala da ne ja, nego i mnogi nisu dobili tih 50 evra. A tupavi intelektualci su pričali kako je to ponižavanje da mi nećemo da dignemo i neko je izgleda uzeo umjesto nas. I šetali su me ovakvu staru od Nemanjine do Poplukine, od Poplukine do Maksima Gorkog, iz Maksima Gorkog u Kralja Aleksandra i na kraju sam svojeručno morala da napišem da nisam dobila, pa će me obavestiti. A to je država imala nameru da nam učini lepšom starost, da 50 evra nije malo. Uopšte nije malo. I ja sam pa vi ste dobili, ali nas na desetine hiljada nismo dobili. I ja sam se sad zainatila da saznam gde je to zapelo. Jer nisam ja jedina. Tamo u Nemanjinoj bilo nas je ogroman broj. I ja sam bila 246. po onom papirčetu. Da sačekam red, da kažem šta. I dođem na šalter i ona žena kaže, nemaš masku. E, pa ima staklo tu. A ja imam tu operaciju i ne mogu da imam masku. To je isto kao i za vakcine. Vi morate da se vakcinišete. Pa ja sam bolesna, ne mogu da se vakcinišem. I sad ja, ako ne budem imala COVID propusnicu, neću moći da idem na predstavu. Gde igram, ne da gledam predstavu. Da ti zakoni nešto mnogo kaskaju za životom. Za životom. Vi ste advokat, treba da pojurite da ne bude tako. Verujte, ako se neko bori sa vetrenjačama u advokaturi, onda sam to ja. I u komori i van komore. Jer ako država daje 50 evra svakom ostarelom čoveku u Srbiji, zašto ja to nisam dobila? Ko mi je to uzeo? Ovo je zvanično javno pitanje. Želim da se odgovori zašto je Eva Ras i još ne znam koliko hiljada penzionera. Bila sam 245. tamo kad sam, a mogla sam otići i dan ranije, dan kasnije. Da sam ja došla. Moram da se podivim. Pa će opet advokati da ispadnu krivi ko sa bankama. Pa ne, ona na šalteru mi je rekla vi ste dobili. E, gospodjo, ja nisam dobila. Ovde piše da ste dobili. Pa kako može da piše kad nisam? Ali ona je, znate šta sugerirala? Da je poštar maznuo koji je trebao da mi donese. Ne znam, ne verujem. Draga, svaki je bacao krivicu. Pa šta je sad, vas je 300 bilo tamo i svima je poštar ukrao 50 evra. Pa ne znam šta je drugima govorio, a meni je rekla, vi ste primili. Ne, pa to je 300 poštara, je verovatno krivo, da što je 300 poštara ukralo po 50 evra. Mislim, nije, ta priča nikako nije na mesto. Ali kad sam došla tamo... Uvek ide na račun. Na račun, ma kakav poštar. Ma kako ide uvek, sad ćete i vi da me ubedite da ne...
moja penzija meni stiže preko poštara. I tako i te pomoći što mi, i vitamini su mi stigli preko poštara. Pa dobro, to ne može na račun. Ali ja nemam račun. Ma morate da imate ne račun. Nemam račun, ja primam preko pošte. Preko, ne štedionice, nego poštar mi može lično keš donese. Može i preko poštara da donese, ona da izjavu tamo i mogu da... Ne, ali to je ogromno pitanje, jer to nije jedan čovjek jednog prebio na ulici. Jeste provjerili da li vam je otvoren nego račun? Nego država daje, a neki to što država daje, nešto rade s tim. Ne znam šta. Postoji opcija namenskog računa. Namenski račun, da. Da, proverite. Nema šta da proverim. Ja sam sad ostavila molbu da mi u trezoru vide gde je zapelo i šta je bilo. Dobro, najdobronamernije vam samo kažem. Pošto su namenski računi korišćeni bez obzira što penziju primate na ruke od poštara. Možda vam je na tom računu, a da i ne znate za njega. Ne, ne, u Maksima Gorkog su me slali zato što je tamo kao bilo isporučeno to što mi je država dala, a ja čekam kod kuće da donese, ne donosi. A onda u Maksima Gorkog su pitali da u štedionici, a tamo više isto nije bilo tih para. To je isto jedna, to je kriminal. Pa nije u redu, mislim. Ja ću preživeti i svakom kome su zakinuli preživeće bez toga, ali nije fair u odnosu na državu koja je odrešila kesu. Da sad babe i deke ne dobiju to što im pripada. Apsolutno. A bili su ne neljubazni, nego grozota kako su se ponašali. Sa sve tim da su bili na tim. A ja sam neko poznato lice, pa ako mene gaze, kako li gaze onu koja nije poznata. Nadeš da meni dođe da ne ostarim. Najveća želja mi je bila da dočekam unučića i da više ništa ne mora, sem da se igram i kuvam i da izađem iz kuće samo kad ja hoću. Slobodno ostarite. Slobodno ostarite. Pa ko će da me brani? Mi pak pričamo o pojedinačnim slučajima. U većini slučajeva nije situacija takva. Veliki broj starijih ljudi živi i dostojanstveno i živi u skladu i sa članovima svoje porodice. Tamo gde je porodica stabilna, prave se i strategije kako će se brinuti o svojim starijem čeljadetu, kako će se brinuti o ocu, o majici, o svekrvi. I nalaze se strategije bez obzira da li oni žive zajedno ili ne žive. I nema potrebe ni za sklapanjem ugovora o doživotnom izdržavanju. Mi čak imamo slučajeve u pojedinačne, ali to su opet pojedinačni slučajevi. Vi govorite kako je jako blagodet, ako sam dobro razumela, taj institut ugovora o doživotnom izdržavanju. Kada ga zaslužuju naslednici, ali kada zaslužuju, onda se ugovori takvi ne prave. Nema potrebe da se prave. Mi imamo slučajeve gde pojedina deca, posebno sinovi, i to tamo gde majka živi sa sinom, naravno ne može živeti, ne žive danas svi četvoro dece, petoro sa svojim roditeljima, nego živi jedan koji ostane. I uglavnom je to sin. On kada prisili majku da sklopi ugovor sa njim o doživotnom izdržavanju, a da to ne znaju ostala deca. I znate do čega onda dolazi? Znam. Znate, do ogromnih problema. Ona više prekida komunikaciju sa njenim ćerkama, sa drugim sinovima. Kada oni to saznaju, onda se oni ljute na majku šta je uradila, zašto je ovom jednom dala. On, verovatno i oni onda govore da oni imaju nekakvog udela. Mi to sad ne možemo da ulazimo. Nemaju. Ugovor o doživotnom izdržavanju isključuje sve naslednike, pa i nužne. Ali... Ugovor o doživotnom izdržavanju, da bih objasnio, je jedan specifičan ugovor koji ima takozvanu svečanu formu. Ja moram da kažem da je mnogo bolje dok je sud to radio, dok da su prepoznavani ti slučajevi javni beležnici. Ništa, dakle, ima mnogo toga što ja lično imam protiv sistema i javnog beležništva uopšte, ali nije to sada suština. Jako je bitno u tom ugovoru to što lice koje overava potpis te osobe ima obavezu da je upozori na sve posljedice i da proceni njeno stanje, znate, ono, psihičko, i da li razume, da li shvata. E sada, kad je nešto prinuda i prisila,
to je uvek podložno oceni pred sudom, odnosno tužbi koja bi mogla da taj ugovor anulira. Ali naravno to treba dokazati. I sad u nastavku emisije, pre svega, da li je starački dom kazna ili nagrada? To je toliko skupo da ja nisam sigurna. Mislim da čovjek možda obezbedi da mu roditelji dve nedelje budu u banji, dve nedelje kod njega za te iste pare. Istina je to sve, ali starački dom zbog jednog lošeg primjera ili lošeg napisa u novinama, jedna dobra ideja da ljudi koji žive same, koji ne mogu, gde su im deca ili daleko ili ih nemaju, da budu u svom okruženju sa svojom generacijom i gde imaju brigu 24 sata. Znači, to sve pada u vodu. Inače, uvreženo mišljenje kod penzionera je starački dom, ubiću se, to je ravno smrti. Idem tamo da umrem. Da, idem tamo da čekam da umrem. Tako je. Znači, izmeštate ih iz njihove sredine gde žive 50, 60, 80 ili ceo svijet. A to je njima život. Njima život. Njihov stanje, njihov život. Odlazak van toga, naše iskustvo je da između 6 i 8 meseci, nažalost, trajno odlaze iz života. Jer izmeštanje iz te sredine u neku, ne kažem Jakovo, možda ima najbolji dom na svetu, uopšte ne kažem o Jakovu kao tako, nego smo imali primjera gde oni sa starog grada, kad ih izmeste, posle 6 meseci tuge, kopne, nema komšiluka, nema njihove ulice, nema poseta, nema svojih sudova, sudopere, nema. A onda smo doživjeli iz druge strane. Opet kažem, ne govorim o familijama koje su dobre, koje su kompaktne, gde zaista moraju nekad roditelja da smeste, jer je ili dementan, ili nepokretan, ne mogu više da se staraju. Znači, ne govorim, jer to ima i opravdanje. Nego govorim, često smo dolazili u situaciju da ih mi, kao udruženje, mnogo čišće obilazimo, a onda čujemo tamo u domu da je sin koji stanuje 2 kvarta na Novom Beogradu dalje od Zemunskog doma, da nije došao, recimo, 7-8 meseci ili godinu dana, ne obilazi roditelje, on redovno plaća, šalje i te lekove, tako im je lakše. Ne mislim da je kazna, zato što zaista ima mnogo dobrih primjera i tu generacijski oni znaju da lepo funkcionišu i da zaista se o njima brinu 24 sata. A s druge strane, ja imam i u kući majku gde mi ne pada naravno na pamet da je stavim u dom, ali ona isto ima isti takav stav. Ni slučajno neće da izađe iz svoje kuće. Ali čekajte, Neno, zar nije po našem mentalitetu da meni neko drugi diktira kada ću ja da operem zavese? U stvari, da to uopšte nisu moje zavese. Da će neko drugi da ih pere kada on sam proceni. Da ja nikad ne bi ni htela venecijanere, da ja volim luster, oni imaju plafonjere. Sve je tačno. Lišavate me svega što sam sticala. Ali imali smo situacije da onaj dom na Bežanijskoj kosi, smestili smo jednog našeg penzionera i on je bukvalno tamo preselio sve što je moglo da stane u tu sobu, i njegov televizor, i njegov krevet, i sve, da bi mu bila prirodnija sredina i vremenom se navikao na to. Simiću, kazna ili nagrada? Paprino je to skupo da bi bila kazna. Zavisi od osobe do osobe. Postoje ljudi, evo, primjer radi, ja bih sad volao negde da odmorim, nikog da ne vidim, čoveka što kažu. Ja bih volala u staroškom. Ali zavisi od toga da li je neko komunikativan, druželjubiv. Pazite, vi ako ste u nekoj zgradi gde su svi mlađi i nemate komšije da popijete kafu, neko može da dočeka dom kao razonodu, kao raj. Ali postoji i u mentalitetu, naravno, situacija. Naš narod generalno to doživljava kao neki atak na odvajanje od porodice, ali recimo u Švajcarskoj se ljudi hvala, kaže, mene su moja deca stavila, do duše, da se razumemo, tamo su domovi zaista sa sadržajima, sa predstavama, sa malte ne 2-3 izleta nedeljno, ali i koštaju po 1000 i nešto, 2 franaka, za razliku od naših 400-500, uglavnom je cena privatnih domova. Tako da sve zavisi od osobe do osobe. Nekom će biti raj ko voli da se druži, a neko ko ne voli buku, ko ne voli galamu, ko ne voli cimera, njemu će naravno biti agonija kao da je u zatvoru. Razumem. Eva? Ja smatram da je to kazna. Sve što sam ja videla u životu sa ljudima koji su išli u domove, sve je to bila neka vrsta ili kazne ili nebrige, da brigu prenese na nekog drugog. A vreme pandemije je pokazalo da je to toliko surovo, da nama pandemija već bila zaustavljena, a njima još ne. Znate da godinu dana ih niko i da je hteo da poseti nije mogao. Da je bilo zabranjeno.
taj naš krizni štab koji donosi. Čak kažu, kako... kad je ušla korona u jedan dom, da je ušla tako što je neko doneo konzerve na koje je ostao virus, pa je konzerva ušla u dom. Tako da su jedno vreme bili obustavljeni i paketi. Pa naravno da je neko ko je radio, nego su jedno vreme bili obustavljeni i paketi. Nadiš da u unutrašnjosti je manje ljudi koji se šalju u dom. Zašto? Znate šta, promenila se situacija. Ja moram da priznam da ja nisam možda meritorna da odgovorim na ovo vaše pitanje da li je dom kazna ili nagrada. Iz kog razloga? Ja sam 25 godina radila u svojstvu socijalne radnice u domovima za smeštaj. Na Bežanijskoj kosi 20 godina, 17 godina i 8 na Karaburmi. Dakle, pa vi ste pot... onda najkompetentniji. Ne, ne, ne. Vi ste videli kako se ljudi osjećaju. Jeste, jeste, dolazili ste. Da. Ali je potpuno je bilo drugo vreme. Ja sam radila od 76. godine januar do 2000. godine u domu. Mnogi ljudi su dolazili, to i na Bežanijsku kosu u garsonjere, da bi rešili svoje stambeno pitanje. Dakle, oni danas je i potpuno pokretni ljudi koji su dobili garsonjere umesto što nisu dobili stan dok su radili i oni su potpuno nastavili da vode svoje živote, nisu više podstanari i došli su u dobroj kondiciji, dovezli su svoja kola, ubacili su nešto i od svog nameštaja i naravno da su oni živeli i vodili život kakav su oni želeli. Danas, 20 i 30 godina kasnije, tada iz unutrašnjosti mnogo je manje odlazilo u dom i sela, tek poneko, ja znam jedno dvoje 80. godina gde su roditelje doveli u Beogradu što deca žive i rade, a tamo je jedan od supružnika umro, pa drugi nije mogao sam i doveli ga u dom, ali je brzo iskopnila, žena nije mogla da se navikne. Danas je situacija drugačija u ovo vreme. U dom manje više ide, smeštaju osobe koje su bolesne teško, koje ne mogu da obezbede 24-časovnu negu u kućnom uslovima, posebno oboljeli od demencije i doista danas kada niču privatni domovi ko ono pečurke posle kiše, za njih je to postao, rekla bih, i unosan biznis. Nema što da rekla bih, neki od najbogatijih privrednika jesu upravo vlasnici domova. Upravo tako. Za i kod njih su cene negde od 300, pa idu i do 1.500. Do 1.500 evra i ovde šta, u Beogradu. Šta se nudi za 1.500 evra? Što je za 300, verujem. Isto što i za 300. Ja sad ne znam, verovatno ima neke razlike. Pa tek sad nije jasno. 1.500 eura, izvinjam se, Nado. To su ležeći bolesnici, odnosno starije osobe koje su nepokretne, koje već su, da, gde oni traže posebno, jest. Tako da je to. A inače, sve ono ostalo kad nisu pokretni i hrana i sve ono ostalo, znači to mora da bude prilagođeno njihovom stanju. Inače, nema mnogo velike razlike u ceni, odnosno u onome što im pružaju. A šta je ono što ih privlači da ostanu? Izvinite, Nadežda, vi ste hteli. Da, ovo što ste vi meni postavili pitanje iz unutrašnjosti, ma danas i iz unutrašnjosti i sela, bilo je nepojmljivo, dakle, pre 30 godina da idu u dom. Vi danas imate u Negotinskoj krajini, u selima Negotinske krajeve, domove, gde su sve stari iz selskih sredina, upravo tamo. Zašto? Zato što njihova deca su u inostranstvu i ne pada im na pamet. I oni sad otišli su u penziju i kad su pokušali da se vrate ovamo, napravili su ogromne kućerine koje niko ne koristi. Zatvorene su. Oni ovamo nemaju zdravstvenu zaštitu kako imaju tamo. Nemaju uslove te za život i oni ostaju tamo i vraćaju se. I još nešto. Njihova deca su tamo. Njihovi unuci su tamo. Ovamo su im samo roditelji koji imaju 90, 80, 90 godina i kojima treba nega. I oni moraju da ih smeštaju u domove. Tako da, dakle, moraju. U dom većina starijih ljudi želi da svoj život završi u svojoj lokalnoj zajednici, u svojoj kući, u svom stanu gde je živeo. I to je tako i treba da bude. Kada doista se dođe, mi nemamo, nama nedostaju servisi, brige o starima u lokalnoj zajednici. Nedostaje nam osobe sa demencijom, dnevni centri. Nedostaje nam savjetovališta za neformalne negovatelje, za srodnike koji brinu o njima 24 sata. To nije nimalo
lagan posao. Nedostaju nam predah smeštaj. Često imamo srodnike koji ne mogu da... Šta je predah smeštaj? Da smesti svoga na 10-15 dana, da on ode na godišnji odmor, da on ode na službeno putovanje, da on kada ode ćerka koja ima 56 godina da se poleči, da u bolnicu nema ko drugi da neguje. Dakle, da ima takvi... Na to se misli predah smeštaj. To su baš teške životne situacije. Pa naravno da su teške. I onda će ona da bira između sebe, da sačuva svoj život još ili zdravlje kako tako, ili zdravlje oca i majke i onda silom prilika ih smeštaju u te domove. Šta imaju? Imaju oni odgovarajuću pitanje gde i kako, negu, ali dobijaju hranu, neće umreti gladni, neće umreti u hladnom. Imaju to, dakle, imaju taj krov nad glavom, imaju tu brigu. Naravno, u nekim domovima je to bolje, u nekim je to lošije, ali doista je činjenica da dobar deo njih završi u prvoj godini života, ne dočeka ni godinu dana. Ni jednu godinu. Doista je to istina danas. Ali ako neko želi... Ne zbog doma, ne zbog doma, nego izmeštanje iz sredine. Ali gledajte, Neno, nije mi jasno za ljude koji žive po gradovima, šta ih onda to privlači da ostanu? Mi ovdje imamo jedan snimak iz gradskog autobusa, koji u svoje vreme bio povod za razgovor sa policijom, socijalnim radnicima i tako dalje. Ali to je činjenica. Ovo što je Eva doživjela u pošti. Dakle, nije bitno... U Nemanjinoj ulici, u PIO. Ne, u PIO fondu. To što je Eva doživjela u PIO fondu, na šalteru ili... To se isto dešava i po redovima u supermarketima. Hajde da vidimo ovaj snimak iz autobusa. Da bi bilo jasnije o čemu. Meni se strašno sviđa što starac ne odustaje. Nijedan nije odustao. Ja neću da odustam. Da, ali nijedan nije odustao i svakoga je momak u pogrešnom delu. Pa ne, ali ne može zato što sam stara da mi neko ne da da uđem u autobus. Pa borit ću se dok ne umrem. Ne, meni je, ja sam oduševljena duhom tih ljudi, bojim se. Prva bi svom ocu rekla, čoveče, da li si normalno, skloni se, pusti ga, izeš trame, ali razumem. Zato što su u njima momci ljudi u 45 godina plafon i to je tu. Ono u svojoj glavi još uvek misli da može. Ali zašto ne odlaze iz gradova? Zamislite, posle svega ovoga, ove pljačke u parku, ovog ponašanja u autobusu, onog još goreg ponašanja, onog maltretiranja dečurlije u onom drugom parku, čoveče... Ne odlaze iz gradova iz nekoliko razloga. Prvi razlog je tu im je blizina bolnica. Znači, to im je jako važno. Bolnice, tu im je šta god, da li pošta, da li banka, da li njihova prodavnica, tu znaju neke ljude, sa njima dobro funkcioniš. To je onaj razlog formalni koji ja potpuno razumem kad kažemo zašto ne odete, imate vikendicu koja je vrlo blizu, zašto niste sada češće u vikendici. Onda od te vikendice do bilo koje prodavnice ima pola kilometra, kilometar, dva. To razume, potpuno razume. To je jedan razlog. Drugi razlog, vraćanje na selo je poraz. Aha. Doživljavaju kao poraz. Je se to malo promenilo sad posle korone? Jeste sad zadnje godina, pogotovo sa ovom činjenicom, ajde i pandemija. I onda deca su im negde napravila, možda su popravila tu kuću, možda je malo drugačije sad ta kuća izgleda, pa se onda vraćaju. I pogotovo kad ih je dvoje, kad su supružnici, onda je to mnogo jednostavnije. Kad su sami, onda ne. Ja imam zaista dobro iskustvo u tom smislu, jer me često zovu deca da
da mi kaže da molim roditelje da ostanu sa njima, što je meni jako lepo. Znači, oni me sada zovu da ja razgovaram sa njima i da ih molim, daj da ostanite, vidite da je, ne znam, Snaja hoće, ne znam, Zet hoće, deca hoće, ali negde oni osjećaju se kao višak tu, jer su generacije razne, onda više nemaju u tom mestu svoju generaciju, prirodno je otišla, jel? I onda kad se vrate, oni bi ipak da se vrate u svoju ulicu, na svoj Kalemegdan da igraju šah, da dođu do udruženja. Da. Ono što moram da kažem, još sa Nadom sam to često pričala, a to je da smo mi napisali jedan projekat gde tražimo od države da naprave staračke domove na svakoj opštini, srazmernu broju stanovnika starijih. I želimo da imamo takvu socijalnu službu da kad neko napuni 65 godina, a to je zakonska granica i za penziju i za mnogo što šta, da postoji socijalna ustanova gde će imati popis tačno gde je ko od njih živi, šta nam treba. Da takva vrsta socijalne pomoći, a onda će se mi izjasniti da li hoćemo ili nećemo. Ja živim na Starom gradu, komšinica sam. Ja ću vrlo rado da izađem iz svog velikog stana, da ostavim svoje deci, ali priznajem da neću da idem van Starog grada. Znači, ja bih volela da na Starom gradu ima starački dom gde ću ja da se izmestim, ostavim svoje deci, ali budem sa njima preko dana, budem u mom održenju, idem u pozorište, idem na Kalemegdan. Idem u svoju mogu... pekaru, idem kod svoje komšinice, idem u svoju pijacu. Znači, sve da mogu, a ostavit ću deci prostor u kome mogu da žive, potpuno sam, a ja sam opet tu. Upet sam sa njima i da u nekim večernjim satima ili kad meni odgovara da se pomerimo taj starački dom i da platim tu sobu ili oni da plate. Potpuno, ja sad kad kažem ja, mislim na većinu mojih penzionera sa kojima o tome pričam. Jer oni kad mi kažu to kad obilazimo van teritorije Starog grada, njima je sad vrlo komplikovano da li će iz nekog Jakova ili sa Karaburma ili ne znam odakle da dođu do Starog grada, pa kasno, pa ne vide, pa ne čuju. Sve mi je to vrlo komplikovano. Ali gledajte sad, dva su snimka. Jedan je onaj snimak onog nesrećnika, evo sad smo čuli, on njemu je vraćen od tih 140.000 dinara kredita. Bogu hvala, da, to je jako. I uhvaćen je ovaj, i to zahvaljujući kamerama. Drugi snimak koji je nastao, ja mislim, u razmaku od dva dana, je jedna pljačka u kafiću. I sad, vi ne možete da shvatite kakvi su to komentari. Za tog lopova džeparoša je bilo bravo majstore, svaka čast, majstor. Pa evo pogledajte snimak. Hvalili su vištinu džeparoša. Ajmo opet. Možemo da pričamo u duplexu, može opet. Nije vidio ni ovaj čija je torba. Nije vidio ni ovaj čija. Stavio je torbu pored. On je vrlo lako i tiho, eto, čovjek ima neke kese, vidim da su papirne, pa pretpostavljam da šuška. Da. On je popio sok da se ne baci, taj koji je platio, da čovjek... I uzem u torbu i otišao. Otišao. Katastrof. Verovatno, ne samo sa parama, nego i sa dokumentima i tako dalje. Simiće, šta je to u nama što je na ovom snimku izazvalo bravo majstore, virtuozno, kakva lakoća, po njih sok popio? Pa evo da vam kažem, ovde se odmah vidi kao i na malo pređašnjim ovim snimcima, prosto oko profesionalca primeti nešto što obično oko ne primeti. Ovo je neka fora, ovo je neki klinac, dogovorio se deda sedi ili šta već, ne verujem da je realna pljačka. Prvo, jako je blizu snimatelj, taj koji snima, da bi ovaj mogao to da primeti da ga taj snima. Ovo je kamera iz butika. Kamera iz butika se nešto mnogo pomera, levo desno. Aha, upravo si. Bravo, vidiš šta je. Kamere iz butika se ne pomeraju toliko. Da, ne mrde kao telefon. Na snimku malo pre se tačno vidi fiksno. Dakle, sumnjivo mi je da li je događaj autentičan. Za slučaj da jeste, ovo je sasvim prirodno, prirodna reakcija, jer šuškanje kesa, čovek je sedeo tu, odlazi. Ovo je koncentrisan gospodin, znači potpuno jedna normalna reakcija, ništa ne fali gospodinu kome se ovo desilo, ako je događaj autentičan. Da, nikoga nije udario, pa sad kao Bogu hvala. Ne, u smislu što može svakom od nas da se desi. Pa zapitajte se i sami koliko često spustite telefon na, ne znam, radni sto, pa pogledajte gde je. To su sve momenti gde ne očekujete i džeparoši su zaista virtuozi. Oni da. Pazite, ovo još nije
vi imate situaciju gde čovjek može da prođe pored vas i bukvalno, ja oprostite malo da vas zakači, jel, dodirne telo, a da vi izgubite sve iz desnog džepa, gde ono, vam, kako je uspeo neko to da uradi. Ma unutrašnji džep sa kola. Tako je, tako je. Najstarije zanimanje na svijetu. Jeste, tako je, tako džeparaši. Mene su jednom pokrali iz jedne tašne, na kojoj je Rajsverčus bio pokvaren i ja nisam mogla da otvaram, a lopov je mogao. Popravio Rajsverčus. E, to se zove majstor. To se kažu mekani prsti, bez osjećaja. Da. Bio je Uskrs i ja sam otišla u policiju i rekla sam, ako ga uhvatite, upoznajte me s njim, ja ću ga nagraditi, jer ništa osjetila nisam. Nobelova nagrada za lopova. Ovo je, da, ovo je izazvalo nijedan ružan komentar, pretpostavljan, zašto nije bilo nikakve primene sile. To da deca i bilo ko drugi maltretira starije ljude, pokušava da se pripiše i to je jedan od najvećih opasnosti, zato što je tako, tako je na mrežama, manjinama, socijalno ugroženi. Ima jedan snimak na kojem je migrant udario jednu ženu, u pitanju je Republika Srpska nedaleko, naši ljudi, i ima jedan incident sa romskom decom. Koliko je moguće, a krenuli smo emisiju sa tim kad smo odgledali snimak i svi su glas rekli ovo je iz kuće, ovo je iz kuće, ovo je iz kuće. Ajmo prvo da pogledamo za ovog migranta u Tuzli je nastao, u stvari da, u Tuzli je to bilo, je nastao potpuni haos zbog ovog snimka. Pustite ton. I uvek nekako kad se ta ruka digne tih sileđija, uvek ide ka ženi ili starcu. E, o tome ćemo nastavku, imamo sad nekoga na vezi, ali baš o tome i Simiću, molim vas iz tog Google-a, rekli ste mi da je potpuno nebitno da li je udario dete starca ili sebi, ili jačeg od sebe. Ja mislim da taj zakon treba da se menja. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav svima. Hvala. Dobar deo vaših gosti pozne. Ali evo, uključio bih se na tu temu upravo o čemu i govorite. Zašto ima toliko maltretiranja starih osoba i od male dece, od unučića, a i od odraslih. Dakle, rekli ste, gospođo Nada, lepo da taj pečat vaspitanja dolazi pre svega iz porodice. Da. I to jeste tačno. Međutim, nije to jedino. Danas se deca uče preko medija kako da maltretiraju druge i svoje vršnjake, i stari i one koje mogu, jer se to dobro plaća. Postoje mesta gde se primitivizmom i spremnošću da se pornografiše pred kamerama dobije status VIP građana države. Dakle, to pa nisam sigurna koliko to ima veze, ne znam koliko to ima veze sa odnosom prema starijima. Znači, imati snimak u kojem maltretirate... Upravo to ima odnos sa starijima i veze, jer se deca uče i navikavaju se, pripremaju da sutra budu negde u nekom realitiju. Gledajte, biti... Znači, to misle da će biti nešto posebno cenjeno. Čak i ti ljudi koji odlaze u realiti i ti ljudi koji idu u taj deo, ne znam sad, budi bog s nama, kažem estrade, uvreda i za estradu. Ali ajde da kažemo ti koji imaju malo labilniji granicu morala, nisu ljudi koji mogu da naude starijem zato što ih je često odgajila baka, odgajio deda. Ne oni, nego ti koji gledaju. Oni se uče na njihovom između sebe primitivnom ponašanju i agresivnošću. I ta agresivnost se prenosi na decu. Prenosi se i to treniraju na ulici, u parku gdje stignu. Gledajte. To je pojem. A inače i država daje primjer. Najveći jedan i time ću i da završim. A inače bih rekao da treba malo više govoriti o domovima za stare. Ja sam i sam snimao neke emisije na tu temu. Dakle, tamo sam bio iznenađen i privatnim i državnim. Koliko ti stari ljudi u stvari dobiju jednu slobodu, dobiju jednu mogućnost da se druže, da ne budu zapostavljeni. Jer ako budu sami u kući, mnogi misle, e pa da moje roditelje negde, to je kao da sam ih se odrekao, ja neću. Onda odu na posao, deca u školu, na fakultet. Oni su po čitav dan sami, posebno koji su izgubili bračnog druga, to je samica, to je strahovito. I nije više tabu tema da se govori i treba govoriti i razbiti te predrasude oko domova, ali neka budu i pod kontrolom. Ili tamo se događa
svašta. A ovo šta država daje primjer i kažem se, time ću da završim. Vi ste prikazali, neki prikazite još primere maltretiranja starih ljudi. Da. Ali šta znači kada 1.680.000 ljudi se kolektivno maltretira i kažnjava, jer se penzionerima mesečnu proseku 200 evra svaki mesec krade od strane države. To mislite na ono umanjenje? Prosek plate. Treba da bude 85%, on je 46%. Dakle, to je 200 evra po penzioneru svaki mesec. To je 350 miliona evra, to je 4 milijarde godišnje evra. Gde su te pare? Evo i dodajte na to. I čovjek digne kredit 2000 evra da reši zdravstveni problem, da reši operaciju kuka, a onda ga neki bandit, dobro je rekao advokat, to je bilo tipovanje, to je neko javio, evo ga star, mator, ne može da se brani, daj napadni ga, uzmi, podelit ćemo. Dakle, to su primjeri na kojima se učim u praksi. Toga ja imam sreću da sam pamtio više vremena i više država. U tim vremenima nekadašnjim nije bilo ovako maltretiranje starih ljudi, niti je bilo da deca mala svoje deke i bake maltretiraju, pa dobro, ne direktno njihove deke i bake, ali nečije, toga nije bilo. Dakle, pa dobro, ne možemo ni tako. To treba da stavimo prst na čelo, zbog čega se događa. Ne možemo ni tako da toga nikad nije bilo, pa je to sad izmišljeno 2021. Bilo je toga, bilo je čak i toga da kad je bilo gladio, oni najstarijeg pošalju u šumu da umre. Bilo je surovijih vremena, tako da nisam sigurna da ste tu. Često i sa pomoći malja, i mislim, znamo svi za običaje neke. Pa svi znamo. Nisu samo crnogorski, nego je Boga mi i u Srbiji. Kad god krene glad, stradao je onaj najstariji i mislim da nisu vremena iza nas nešto sad na šta treba da se ugledamo. Stari ljudi su ostajali najčešće u selima, daleko od bilo kakve zdravstvene pomoći. Toga je sve manje, nažalost, zato što i tih sela sve manje, i to je istina, ali činjenica je da danas imaju. Probala sam s Nadeždom da porazgovaramo o tome za te uticaje, možda socijalne ili manjinske. Imamo i neki romski dečaki koji su izazvali jednaku količinu groznih komentara upravo na ovaj način. Jel imamo taj snimak? U pitanju su dva dečaka, mislim da imaju 10-11 godina, koji maltretiraju isto... kako bi se videlo tačno šta se dešava, ne moramo se sputamo, je usporena. Zato ima ovaj efekat kao da je isickano. Nije isickano, pokušali su i da vide lica, pa su zato pustili ovako. Ovaj snimak inače traje ovako usporen, pa je mislim jedno skoro 10 minuta. Oni ovom čoveku ćuškaju, ga guraju. Sve je počelo time što su probali da mu otmu kesu. Kažem vam opet, 10-11, dakle, imate dve varijante, što je rekao Simić. Hoćeš da udariš tuđe dete, pa da se braniš, pa da budeš taj koji je, jel, kriv, ili ćeš ovako da trpiš ponižavanje i maltretiranje. Nadežda, koliko ima istine u tome da se u selu stariji više poštuju i da smo mi došli do toga da nas sada internet i društvene mreže vaspitavaju decu da maltretiramo baku i deku? Ja čak imam suprotan osjećaj da je sada trend hvaliti se lepotom mesta iz kojeg ti je baba i da je sada trend možda praviti neumesne viceve sa babom i dedom, i to su ti trendovi na TikToku. Možda je neumesno, ali nisam videla nikoga da plače. Smeju se i baba i unuk, bude i psovanja i gađanja papučom, ali nije mi nijednom zaparalo oko. Ono što ja mogu definitivno da vam kažem, dosta dobro poznajem selo. Prvo, zato što potičem iz sela. Drugo, zato što veoma često odlazim u sela gde uglavnom žive stariji ljudi i dosta razgovaram dnevno sa njima. Niko u selu neće nikoga ostaviti gladnog, nikoga neće ostaviti da ga ne obiđe kad nešto treba. Uvek će se naći neko. Čak i kad umre tamo posljednji, uvek će se naći ljudi koji će obaviti sve to što treba da obave, za razliku od toga što imamo u gradskim sredinama, što imamo u soliteru od 20 spratova, da niko ne primeti i ne otvori vrata. Da nekoga nema danima. Da nekoga nema danima, pa kad počne da smrdi, da onda dolazi milicija. Dakle, ipak je na selu se zadržalo donekle ljudski odnos. Ljudski taj odnos.
Sa druge strane, kad imate u selu tu situaciju poput te žene koja ima sina alkoholičara, to nije nešto što može da primeti ili će prijaviti komšije? Neće ona prijaviti komšije. Neće ni ona ni komšija. Neće ni ona ni komšija, ali ona ima drugu komšinicu koja je dolazi svaki dan i ova kaže hvali se time. Ona dođe da vidi da li sam ja živa i da popijemo kafu zajedno i da popričamo. Ja sam sama, ona je sama. I to je dobra vest, da jedna drugu posećuju. Čak i ako toga nema, one će pogledati iz brda na brdo da li se vidi na odžaku dim. Ako ima dima, aha, to je sve u redu, još je kadar ili kadra da naloži vatru ili živa je. Onog momenta kada nema dima, a hladno je vreme, to je znak za uzbunu, treba ići ako se niko ne javlja na telefon ili nema. Tamo nema i često ni veze, ne može ni da se čuju telefonom. Dakle, ima više solidarnosti na selu, rekla bih, nego što je u gradu. Pokušavamo da animiramo, odvratna reč, starije ljudi iz grada, pa se organizuju izleti, izložbe i tako dalje, pa radionice za jedno, za drugo, za treće. I to je sve dobro i toga treba. Ali u selu njena bašta, njena kuća, njene igle za štrikanje, njena heklica za heklanje, njena komšinica, njene zavese. Čini mi se da su one tamo imaju više stvari koje će ih okupirati. Upravo tako. Upravo tako. Možda je i to. Dakle, mi itekako promovišemo u Beogradu i u gradovima inače aktivno starenje. Jer mnogi stariji odlaskom u penziju nemaju više mesta u svojim preduzećima, firmama, nemaju ugled i položaj koji su imali, povlače se iz života i zatvaraju se u kuće i u svoje stanove i onda imamo onaj problem usamljenosti i naravno da onda sve muke i svi problemi sa tim nastaju. U selu ko živi, bez obzira da li on ima 65 godina, 80 godina, ako ima zemlje koliko ima, a ima nešto, neku bašticu, on mora da se bavi i da radi. Njega zovu napolje, zovu ga njegova kokoške da ide da ih nahrani, zovu ga ovce, da stoka, da ode, da to sve uradi, da baštu pore, da posadi. Dakle, mora da radi sve do zadnjeg. I naravno da onda sve to utiče. Dakle, tamo ne trebamo da postičemo. Nemojte mi zamiriti. To ćemo da ostavimo za kraj emisije. Ovo je gerantodomaćic. To je zanimanje zbog kojih najveći broj Srba odlazi, medicinskih sestara iz Srbije, odlazi da se time bavi u Nemačku, u Ameriku i u Kanadu. Ta maltretiranja su nevidljiva. Dakle, niti ona može da izgovori, niti je dete pa da primetite promenu u ponašanju. Apsolutno nikako ne možete da neuporedivo teže od dadilje uhvatiti gerantodomaćicu koja maltretira staru ženu. Imamo iste snimke iz regiona gde je na kraju jednu ženu koja, ja mislim da nema 20 kila, bacila na trosed. Ja sam mislila da to je žena, nijedna kost nije ostala čitava. Dakle, maltretiranja gerantodomaćica su po meni monstruoznije čak i od nekog maltretiranja u staračkom domu. Vi ste u svojoj kući, vama deca plaćaju nekoga koji je umiljat čim dođe, jel, bilo ko mlađi. Koliko ima tih problema kod nas i zašto su naše gerantodomaćice traženije u svetu nego kod nas? A kod nas ne možemo da ih nađemo. Evo da vam kažem, imali smo podatak 2019. godine da u Vojvodini od 240 gerantodomaćica ostalo je samo 60. Sve su otišle u beli svet. Naučili su jezik, dobili su sertifikate u ovoj državi i onda su otišli za velike pare da rade tamo. Ovde su male pare. O što se tiče ovog maltretiranja, zaista je strašno i često mi to čujemo. Ali, s druge strane, imamo rečenicu, ne znam, nije tačno, ona me optužila da sam joj uzela jedan batak iz zamrzivača sa dna zamrzivača. Dakle, svi se pravdaju sa nelošću, pravdaju se, uvijek imaju neka opravdanja kada odreagujemo. Ono što smo mi tražili, opet u okviru tog projekta, da zaista svaka opština ima gerantodomaćica, ali pod državnim nadzorom. Dakle, da tu bude državna institucija koja to plaća i tačno da imaju nadzor. Jer vi imate dosta privatnih firmi koje ovo rade. Da. E tu ne možete imati
kontrolu i nadzor, odnosno morala bi da bude. Koliko su loše one plaćene pa su otišle u tom broju? Jako malo su plaćene, to je minimalan dohodak. Najveći broj njih radi za minimalnu cenu rada, nekde za 34-35 hiljada dinara. Juče sam razgovarala sa Gerontom Domajcom, srela sam i pitala sam je kolika je plata i ona mi je rekla 20.000 dinara. Tako je. 20.000 dinara. Neće da rade za te pare. Ko će da vam radi za te pare? Ali evo što su oni otvorili kao opciju. Stanovanje, hrana i plata od 20.000 dinara. To je često zalepljeno na banderama. Traži se Geronto domaćica, nude smešta i sobu, upotrebu kuhinje, kupatila, da vodi računa o toj osobi i plata od 20.000. Ali Jovana, ima tu i ona druga strana. Mi smo to gledali. Naše penzionerke su tako prihvatile da rade 24 sata. Vi ne možete takvu stariju osobu da ostavite. Mi smo čak na smenu odlazili da ih zamenimo tokom dana na 2 sata da mogu da izađu u šetnju, da ode do pošte, da ode do lekara, tako neko koji je 24 sata prihvatio. Onaj koga plaća, on kaže, pa šta hoćeš, imaš krov nad glavom, imaš hranu i dobijaš, nema veze. Nemaš život. Tako, ali nemaš život uopšte. Jedna od naših penzionerka kad je otišla, kad je došla posle 9 meseci, 18 kilograma smršala, mi smo se zaista zabrinule, jer ona kaže, pa ja nisam izašla na vazduh. Ja ne smem da ostavim tu osobu. Pašće mi. Desit će se nešto. Odgovaram. A onda, obično, oni koji plaćaju, nije to samo čuvanje. Ajde, skuvaj. Ajde, ovo uradi. Znači, to počne vrlo benigno nekad, a onda se prošire. I nekad se i poveća cena toga što oni rade. Ali nemaju svoj život i zdravlje im je ugrožen. To nema cena. Tako da. Mlađi ljudi hoće, dolaze vrlo često u druženje i stalno nam to traže. Zatim mi bi da gledamo neku staru osobu. Naravno, sledeći deo rečenice, a da nam ostavi neku imovinu. Kad ja kažem, mi to ne radimo, mi se time ne bavimo. A to je tema ove misle. Znači, da, ali mi se time ne bavimo, ali ako se neko javi pa kaže da im treba neka pomoć, onda vi i vaša porodica dalje razgovarate sa njima. Mi znamo da je član udruženja, znamo da je tu živi, znamo nešto, saznanje iz okoline. Ali nije jednostavno tako, to je vrlo težak posao i kad čak, evo da se nadovažim na ovaj ugovor o doživotnom izdržavanju, svaki put pitam dve stvari onog ko hoće da daje izdržavanje. Prvo pitam da li znate šta znači gledati staru osobu 24 sata, 365 dana. Čak i da niste 24 sata, da li znate šta znači 365 dana brinuti o takvoj osobi? S druge strane, pitam, imate li pare? Jer to nije jeftino. Bez obzira ako onaj ko hoće da napravi taj ugovor ima svoju penziju, sve to, ali to isto morate nešto da donesete, morate da doprinesete tom. Vodite jako računa, nije to samo ideja da uzmete stan neki, a da gledat ćete kao nego. Vi treba da znate da vi tada, godišnji odmor, morate da planirate prema toj osobi, vi morate lekara, vi morate jako da vodite računa o svemu tome, da to zaista bude prava nega. I da ovo sve što je navedeno, i vrlo često pominjemo ta čuvena rečenica jednog deke koji je uspeo da raskine taj ugovor, kada je rekao, ne, ja raskidem ugovor, tražio sam kuvani obrok, tražio sam svaki dan da jedem kašikom, a ne svaki dan da mi donose pice, te čuvene pizzalerije, kako izgovori, i zaista je uspeo na sudu, jer je on u svom ugovoru o doživotnom izdržavanju tačno decidirano naveo. Svaki dan topli obrok, to ovo treba, i ovi su potpisali zajedno. Znači, čovjek je raskinuo postupak ugovora. Ne kažem da je to dobro, nego kažem da je to institut... Da treba da se vodi račun. Tako je, da treba o svemu da se vodi račun. Da ulazite u neverovatan način života. To ne možete vi, zato i to što sam rekla, u komšiluku je, pa dođi, promeni mi, ne znam, temperatura je, smanji mi, ne... Ja razumem, ja isto puno puta u mojim godinama, imam 65 godina, pa nešto ne pogodim da zamenim program ili, ne znam, air condition ili nešto, pa onda rečem na decu, dođi, zameni me, završi ovo. I onda obično moja ćerka najmlađa kaže, 100 puta sam ti mama pokazala. Ja imam odgovor i 1000 puta sam se sagla dok nisi prohodala, jel tako, tako da. Zato kažem, nije jednostavna priča uopšte u tome. Ja želim da se vratim opet na Geronto domaćice. Ono što mi ne treba da zaboravimo, mi smo zemlja starih. Svaka peta osoba danas i više od toga ima 65 i više godina. Naravno, nisu svim 65-godišnjacima životna potrebna pomoć i nega od strane drugog lica, ali život
životni vek se produžava. Mnogo imamo osoba koje žive 80, 90 i više godina, a u tim godinama su češće se javljaju hronična obolenja zbog koga su osobe upućene na instrumentalnu, na pomoć od strane drugog lica. Dakle, prva stvar koju moramo da vodimo računa, za ove negovateljske usluge koje se pružaju, medicinske sestre, uopšte zdravstveno osoblje, gerontodomaćice, to kod nas nije dovoljno plaćeno i zato oni odlaze. Odlaze i u Sloveniju, Italiju, Austriju, Nemačku jer su bolje plaćeni i tamo veoma disciplinovano obavljaju te poslove. Ovdje su dobili osnovnu obuku. Mi imamo te kurseve i ne može niko ni da radi dok ne prođu te obuke. Ali za pare koje one dobijaju ovdje, onda nemaju taj odnos prema poslu, jer kaže koliko me malo platiš, toliko ću ti malo i raditi. Dakle, moramo da više cenimo i da vrednujemo ta zanimanja, to je prva stvar. Druga stvar, gdje moramo mnogo više da radimo, to je na smanjenju jaza među generacijama. Treće, ako možemo da pokušamo da vratimo, da porodicu, da ona bude stup svega i stup ono, osnovna ćelija društva, kako to u teoriji, kad bi moglo da bude. Mnogi pričaju, ali... Ali teško ali imamo, od toga. Nado, da... Ti najbolje znaš, imamo dodatan problem. Kada stara osoba bude operisana, vrati se kući iz bolnice, domovi zdravlja imaju obavezu da šalju medicinsko osoblje nekoliko dana. Patronaž. Šta posle toga? Patronažu. Šta posle toga? I to nam je posle toga problem. Ma sve nam je dugotrajna nega. Tako je. E, upravo to nemamo. Nemamo hospise u lokalnim zajednicama. Nedostaje. A oni su neophodni. Hospisi su neophodni. Još izabranog lekara nekako imamo. Mi nemamo ni specijaliste. Nama uskoro, verujte, u ovoj zemlji neće imati ko da neguje i da leči starije ljude. Jer nama mladi odoše iz ove zemlje. Imamo samo jednog gerontologa, onkologa, to je doktor Krejačić na onkologiji. Samo je on se bavi onkologijom starijih osoba. Zamislite koliko je to. Znači, mladi dolaze, ali je to neka oblast gdje vi morate baš da se subspecializujete za to. I stvarno nam je to veliki problem. Skoro je milion i po ljudi sa 65 i više godina u našoj zemlji. Tako da je to stvarno problem. Ova pitanja moramo češće govoriti o njima. Naravno da društvo i te kakvog uticaja, mediji, društvene mreže, nama su otuđena deca. Ja vidim da oni i sami kada idu i kada izlaze, oni stave ono na uši i sami se bave sobom i ne razgovaraju između sebe. Dakle, oni su samo na tim društvenim, virtuelno, kako oni to zovu. To su im prijateljstva. Mora da se roditelji da im umanje dok su deca manjeg uzrasta, da ne bude to 24 sata ili 12 sati, nego da se više bave sportom, da više izlaze, da se druže sa vršnjacima, da više pravimo ti međugeneracijskih i susreta i programa. Mala smo zemlja, malo je stanovnika i trebamo da napravimo dobar ambijent, da se svi osjećaju dobro. Ovo što smo mi danas vidjeli, ovo je strahota. Ovo je strahota. Ali to su sporadične stvari. Hvala Bogu da od 1.700.000 penzionera većina je kao što sam ja. Šta to znači? A to znači da brine o sebi i da mu ne treba niko. Ali razmišljate o tome da može da se desi? Pa draga, pa nije starost bolest. Pa nije moguće da 1.700.000 bolesnika zato što su stari. Pa ja živim kod Kalinića pijace. Pa tamo stariji ljudi nego ja ceo dan prodaju robu i pomažu porodici da preživi. Pa nisu svi bolesni, nije starost bolest. Starost je stanje. Ovo smo mi sad toliko zabrazdili. Ja sedim ovdje i mislim se kako ću da... A ja sam se prepala da ostane. Naravno da nisu svi i naopako da je svima potrebno, ali verujte svakoj šestoj osobi ili svakoj starijoj od 75 godina treba neka vrsta pomoći. Mi nemamo ni za te, ni za oni. Ne treba, to bi bilo strašno, to bi bilo da je puna Srbija bolesnika. Ne, nije bolesnika, nego ovo treba. Onda ja nisam više... Eva, ne možete vi ili ja u mojim godinama da se pentram i da perem prozore? Mogu da perem i može svaka. To je dobro, možda vi možete. Ne, ja ne govorim. Ja ovdje vas vrlo pažljivo slušam i ispada
da je starost bolest i da svi koji su stari... Ne, niko nije rekao. Da neko, pa, nije, ali, nije tačno, nego govorimo o ekstremnim situacijama, šta nam treba. Samo govorite o onima koji su problematični. A upravo pričamo o problemima. Ali, draga, oni koji nisu problematični, mnogo ih je više. A nismo rekli da nije, nego... Ne treba, nije starost tako, bolest. Nije porodicama niti pomoć. To ste potpuno u pravu, ja se slažem sa vama. Većini starijih ne treba nikakva pomoć, oni će završiti... I čuvaju malu decu i kuvaju, kupuju čokolade. I državi su pomogli da. Sa apsolutno, delom penzije. Apsolutno. I još uvek pomažu. Yes. Ali, ako je tačno onima, da se uskraćuje po 200 ali onima da... kojima je pomoć potrebna, moramo treba se organizovati pomoći, i naći da. Način evo, da se njima to. Pomogne. Ali to je nikako nije ugovor o doživotnom izdržavanju. Ne, ne, pa ne, to ne, ugovor o doživotnom izdržavanju to spada u elitu. Ono, zemlje u selu, ta zemlja ne vredi ni 500 evra, za to niko neće da radi ništa. Ni da trči, tačno. Da. To je elita, to je problem elite. Pa nije, je li to problem elite ili je to nesreća pa, elite? Ne. Ili oni imaju sreću pa da ih neko tu zavlači i da im titra onako? Pa, ja ne znam, ali ja mislim da... Nikad ne bi pristali doživot, na to? Ne, nikad. Pa mislim... Kako da doživotni ugovor? Pa neću biti doživotno živa, mislim. Neću biti doživotno živa. Pa dok li ćete onda biti živi? Pa ne znam dokle, ali... Dok li odluči, gospodin Rastan. Ali ja kažem, ja toliko starih ljudi srećem i ovde kod vas na Dunavskom keju, koji malu decu guraju i ne jedno, nego decu. Jer majka negde radi i... I to su isto stari ljudi, ali to je ono što vi sad ovde nazivate skladna porodica. Da, da. A nisu ni oni skladni, ali su porodica i jeste, mislim. Ma niko ne misli na taj. I ne treba im nikakva geronto sestra, neka idu u inostranstvo. Da. U Kanadu i u Ameriku. Da. Ja moram, dozvolite samo, jako je bitno još jednom da apostrofiram. Kogod želi da stupi u takav jedan jako ozbiljan odnos, kao što gospođa Nena je lepo pomenula, bilo na strani kao davalac izdržavanja ili kao primalac izdržavanja, neka zaista, jer je kompleksan odnos u koji se stupa, da bi sve karte bile na stolu, mora da pronađe pomoć profesionalca. U Srbiji postoji 11.500 advokata školovanih za to. Opet kažem, nemojte nadri pisari da vam skrajaju nekakve ugovore koji će vas skupo koštati. I još jedna važna stvar, jako bitna. Kad dođe osoba koja je pod bilo kakvim pritiskom pred javnog beležnika da potpiše nešto, ima pravo da kaže ja sam prinuđen, ne želim da potpišem. Pa ima razumete. Pravo, da li ima javni mogućnosti? Ima mogućnost, zato što će javni beležnik to ako insistira i konstatovati. I to je već jedan veliki dokaz za situaciju da nastavi neki pritisak u tom pravcu na tu osobu, da se pozove i policija, da se pozove i advokat, da se napravi problem. Ali vi znate da je često to neko iz kuće i da oni ne žele jeste, da se brukaju? Jeste, pa sve ja razumem, ali znate kako, evo pominjali smo gospodina koji se grčevito bori, pazite, rezultat je isti, on je njemu pare oteo. E sad, da li ćete se boriti za sebe, pa reći, ne želim, sin me naterao ili šta već, notaru, pazite, neće notar nijedan zaključiti ugovor ako to izgovori osoba koja je došla da potpiše. Niti sudija pre toga dok je bio sistem. A će čuti taj koji... Ne, ali čak ni dobro, pritisak pa ali time se zaštitio. Kažem, pazite, ali opet pazite vi ste pred službenim licem, da kažem, odnosno nekim ko predstavlja, ima javna ovlašćenja, predstavlja državu Srbiju. Verujte mi, ako se to izgovori tako pred javnim beležnikom, neće ni taj smeti da maltretira tu osobu ili prosto negde je taj trag nekakvog odnosa i pritiska na tu staricu ili starca ostao. Ne plašite se, ne plašite se, vi ste ti koji se pitate, to nek zapamte. Primalac izdržanja, taj na koga se vodi je taj koji se pita. Ako on kaže neću, ne želim, tera me, bije me, tog momenta će javni beležnik da zove policiju. Postoji situacija koju treba istražiti. Se dešavalo razumete. To? Ma svašta se dešavalo. Da ali opet pitam. Vam kažem, da se ne bi desilo, insistirajte na tome da popričate sa stručnim licem, advokatom, da biste dobili sve potrebne informacije. Ja imam čak situacije kad mi upravo deca dovedu roditelje, znate ono troje braća, sestre, pa sad jedno hoće da potpiše. Ja insistiram uvek i apelujem i na kolege,
da u nekom momentu komunikacije taj ko je doveo napusti kancelariju ili ode u drugu prostoriju, da ostanem na samo... Razumete, neću da učestvujem u nečemu što možda procenim da je nekakvo prevara ili nema prave volje. Razumete? I takve slučaje uvek treba ispratiti do kraja. U smislu biti i prisutan kod javnog beležnika, svako ima pravo i da se predomisli. Znate, neko vas presinguje, ne fizički, nego psihički. Ajde da potpišem. I ti smeš da dođeš kod javnog i da kažeš predomislio sam se, ne želim. Dakle, koristite to svoje pravo. Budite kao ovaj gospodin koji je to svoje malo što ima, što je njemu sve branio po cenu i da ga ozbiljno i ozbiljno da ga povredi. Da, da. A možete i da ne uzimate takav odgovor. Tako je. To svakako. Ja to i kažem i podržavam pristup. Podržavam pristup gospođe Ras. Moja filozofija života je slična, tipa sve dok možeš sam, nemoj da ti neko nešto pomaže, nego bori se i budi, što se kaže, fajter. To je sjajno, da. Možda je to lako reći u tvojim godinama, ali da, to je sjajno. Da, to bi bilo najbolje. Privodimo emisiju kraju i sad imamo, ja bih vas samo molila u odjevi da nam kažete šta je to, pošto ako bih vas pitala šta je najlepše da se doživi u starosti, svima nama je slika jasna. Mi nismo Nemci i to nije kruzer. Zaista nije, čak jako mali procenat se odluči da sve pare koje ima potroši tako što će okeanima obilaziti obale, sve i tako dalje. Ali sa druge strane, šta je to najstrašnije što može da vas zadesi? Da li je to samoća, starački dom, bolest? Šta je to što je najstrašnije što se dešava starijima u Srbiji? Da postanu zavisni od nege drugog lica, znači nepokretni i da mora neko drugi. I najviše njih strahuje i plaši se toga. Samo da umrem na nogama. Neka zaspim i neka završim tako. Da nije nikome na leđima. Da nije nikome na teretu. A to su ljudi koji su opet pagajili neke druge, što je rekla Nena, ja sam se 1000 puta sagnula dok si ti, ne znam, prohodao i tako dalje. Kod nas tog odnosa zapadnjačkog nema. A pritom moram da vas podsjetim da postoji taj mnogo ružan zakon po kom i negde mi je čak i drago da se ne primenjuje često, roditelj ima pravo da tuži svoje dete za zanemarivanje. A dete ima pravo, obavezu zakonsku da plaća alimentaciju za neizdržavanog roditelja. Tako je. Je li to najružnije? Ne znam šta je tu loše, to je nešto što, hvala Bogu, pa se u praksi ne dešava često. Nije loše, nego je ružno. Ružno jeste, ali postoji mehanizam u takvom slučaju da se rodite zaštite. Ja sam imao nekoliko takvih slučajeva. Imao si? Da. To su retki slučajevi. Da tuži rođeno dete za neizdržavanje. Da, da. Da. Pa da bi dobio novčanu socijalnu pomoć od države ko traži, a ima decu koje su u zakonskoj, i srodnike, ne samo decu koji su u zakonskoj obavezi da učestvuju u njegovom izdržavanju, on mora da ga utuži da bi sud ocenio i procenio da li i u kojoj meri ovaj je sposoban i može, kredit sposoban da ga izdržava, i ako proceni da nema mogućnosti, treba mu za svoju porodicu, onda će reći i država će mu davati novčanu socijalnu pomoć, u suprotnom neće mu dati novčanu socijalnu pomoć. Ali suština je ovo što gospođa Ras potencira, mora se pobuniti, mora se smoći hrabrosti da se kaže, ne želim da potpišem. Kako je ževa, ja bih ga ujela. Ili dete nemam. Pazite, nekada roditelji i kad ih se pita, ne, dobro je sve, pa gladuje i nema. Deca misle ima neku zalihu, ima neku ušteđevinu. Dobro mi je, sine, ne brinu. Sramota im je da kažu, ne žele. Dobro mi je, sine, ne brinu. Pa mnogo je bolje i lakše roditelju dok daje deci nego da dođe u situaciju. Ali ne treba da ćuti i da pati u sebi, treba da kaže. Pa treba da kaže, ali mnogi to ne čine. Čak se trude i od ono minimalne penzije koju prime da odvoje, da daju unuku, da kupe tu čokoladicu ili šta god, ma kolika da je penzija, jer su srećni i radosni. To su te generacije, mi smo srećni u davanju. U davanju, a ne da čekamo da nam neku pruži. Eva, čemu da se radujem? Samostalnosti i slobodi. I slobodi. Da. Da dokle god možemo, koliko god stari bili, moramo se boriti da smo slobodni i samostalni. Bez
tog ugovora od doživotnog. Možda dobijemo ugovor o samostalnosti i ugovor o slobodi. Još nam samo i da dobijemo kurs o ponašanju prema staroj majci. Pošto već imamo kurseve za majčinstvo, za dojenje. Sad ćemo možda dobiti i kurs kako da se ponašamo prema starijima. Evo, policija ga je dobila. Neno, šta je to najstrašnije što se dešava starim ljudima, od čega najviše treba da se paze, beže? Samoća. Samoća je. Moje iskustvo sa penzionerima, ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji, jer ja isto kao i Nada obilazimo udruženja po Srbiji, samoće. Samoće je i to je nešto što mnogo teško podnose, bez obzira što se svi trude, pogotovo unutrašnjosti, Nada je lepo rekla, oni rade i oko kući i u kući i sve to. Ovde u Beogradu i uopšte u većim gradevima je to malo teže, jer su predodređeni na svoja četiri zida zbog bolesti, zbog stanja u kome jesu, manje više. I ta usamljenost kada ode jedan od bračnih drugova ili jedan od partnera, to bude stvarno teško. To teško podnose. A inače, ja stalno apelujem na mlađe, zovite baku i deku, zovite mamu i tatu, oni tačno znaju da nije to bilo prekjuča da ste izvali, nego pre 7 dana, u toliko sati i toliko dugo ste razgovarali i o čemu ste pričali. Tako da opet apelujem, znači kad deci dajete, njih negde emotivno zadužujete, a kad roditelju, njemu se ipak oduživate. Zaduživanje i oduživanje. Hvala vam puno što ste bili gosti. Prijatelji ove emisije su Smederevac, Medela i K2 D3. Čuli ste sve savete, ovo se tiče svih nas. Jer ovo su ljudi koji ste gledali na snimcima, ljudi koji su bili u našoj koži, a nas njihova koža tek čeka. Hvala vam na pažnji, vidimo se sutra. Hvala vam. Hvala.